Internet radio, snaga naroda. Jedna je Srbija. Radio koji smo najduže čekali. Snaga naroda.rs. Skype adresa snaga.naroda 361-5361, pozivni za Beograd 011. Dobar dan i dobrodošli u Srbiju, zemlju čuda. Što se tonsko-tehničke realizacije tiče, Vedran Grbin još uvek prisutan. Ja sam Dragana Kukrić, a ispratili smo lagano Milana Milenkovića. Mislim, imamo ga još uvijek u prostorijama radija, naravno, ali ne i u programu trenutno. U svakom slučaju, zanimljivo pre podne na radiju Snaga naroda. Nadam se da se niste, ajde da kažem, previše čudili tokom vikenda, mada jeste bilo razloga za čuđenje što se mnoge stvari tiče. Ono što možemo da vidimo otprilike da su nekako vezali sve zanimljive teme i napravili otprilike neki bućkuriš koji ne predstavlja više ništa. Drugim rečima, ko što mogu da vidim i primetim, bar što se medija tiče, i dalje prisutna kao tema ili barem pokušaj prisutnosti negde u medijima po nešto malo oko ovih doktorata, uglavnom potpuno zanemareno. Vidimo da se dosta pričalo o smeni šefova policije. Sa druge strane, pretpostavljam da ste svi gledali onu tešku reč, imali smo šta da čujemo i od generala Dikića. U svakom slučaju, zanimljiv vikend, barem, kažem, ostalo je onako, šta su rekli, ništa. Šta će biti, ne zna se. U svakom slučaju, nije se previše pričalo o dešavanjima na Kosovu, nije se previše govorilo o nekim, ajde da kažem, stvarima kao što je, zamislite, ugroženi od poplava. Nekako čini mi se da se veliki igraju svojih igara i da su potpuno zaboravili šta se dešava s ljudima koji nemaju trenutno ni odmora, nemaju znači ni planove za odmor, naravno, zato što nemaju kuće, zato što nemaju sredstava za život, ali za Boga, zar je to važno kada imamo neke druge važnije stvari. E sad, te druge neke važnije stvari, ono što možete primetiti ako dolazite u Beograd, postavljen je bilbord u rekordnom vremenu na glavnoj železničkoj stanici, zove se Slavimo Beograd na vodi, i u tom smislu čitava slika tog projekta je postavljena, pa Bože moj, ako ništa drugo, gledat ćemo ga tu, kad će biti, ne zna se, da li će biti takođe, ne zna se. Svi oni mostovi koji prekidaju vodotok Save su i dalje prisutni na toj fotografiji ili na tom bilbordu, nikad veći bilbord u gradu Beogradu. A ono što ostaje moje pitanje je koliko je sredstava uloženo tu, recimo, možda je moglo dve porodice da se pomogne, barem dve, ako ništa drugo, da opreme kuće i da se vrate nekom normalnom životu. Ali, kažem, zašto bismo se bavili time kada postoje neke druge stvari koje su, jeli, mnogo značajnije, jer otkad su pa ljudi bitni u zemlji Srbiji. I u tom smislu, možda, kažem, eto, danas da se vratimo na neke teme tipa šta možemo da očekujemo, koja su sredstva naše borbe. To je nešto što meni ovako zadaje problem, u smislu da koliko god mi uložili napora, uvek se desi nešto zbog čega se prave neke druge priče. To smo mogli da vidimo, barem eto, recimo, iste teške reči sinoć, ako se ne varam, koja je emitovana baš u terminu Diske nedelje. Dobro, to su sad neki njihovi ratovi. Sa druge strane, bilo mi je zanimljivo izlaganje Borka Stefanovića, koji je rekao da Vučić ima sve medije, kao on je sad tu iznenađen, jel, pa nije znao, pa to su demokrate postavile kao princip, a ovi su samo iskoristili sve već postavljene poluge tog mehanizma, znači kako se upravlja medijima. O cenzuri medija, naravno, više se skoro i ne govori. Rekoh, u Srbiji svega, znači otprilike 3 dana i ćao. Pozdrav mom, naravno, spoljnom saradniku Mići, i kaže veliki pozdrav tebi, Gagili, a kao uvek i zemljaku Didi. Ukratko, hvala vam na pažnji. A ako bi neko trebao kupiti čokoladu u znak poštovanja, to sam ja i to ću svakako učiniti pri prvom dolasku u Beograd, znaš i sama, za naš deal.
Ja šaljem interesantne teme sa ličnim komentarima koje su tebi interesantne. Ti biraš ako pređem granicu, sečeš i koriguješ, što je u redu. Bitno je da radimo na iste stvari. Toliko, pozdrav još jednom Didi. Tebi sledi Milka, ali da se vratim interesantnim temama. Pazi ovako, Mićo, Milko mi preskoči, svedena je na listu koja sadrži GMO. Tako da probaj sa najlepše želje, recimo. Šalim se, naravno, ali oko Milke se ne šalim. Videla sam da ima taj spisak, pretpostavljam da ste mnogi videli, barem na internetu, koji su to proizvodi koji sadrže genetski modifikovane organizme i u tom smislu zaboravite napokon na Coca-Colu, zaboravite na sve proizvode Nestle, takođe na Mac, na Coca-Colu sam pomenula, evo Milka, čokolade, kompletan proizvod. Ima dosta toga, na tom spisku možda ne bi bilo loše da iskopate, pronađete i pročitate, jer čini mi se da svi mi barem po nešto od toga konzumiramo i svakako ono što je mnogo značajnije dajemo svojoj deci i u tom smislu sve one čokoladice tipa Snickers, Bounty, Milky Way takođe sadrže genetski modifikovane organizme. U svakom slučaju, evo, negde mi se samo nametnulo možda i kao neka, ajde, sporedna tema, ali nekako sa ovom Milkom mi će pokrenuti priču. U nastavku, naravno, pratit ću ono što meni moj spoljni saradnik dostavlja, a svakako kažem i da probamo da govorimo o nekim stvarima koje su značajne. Evo, u smislu, s obzirom da često ovde iznosimo neslaganja, hajde vidimo koji bi možda bili naši sistemi otprilike, šta bi to trebalo ključno menjati u Srbiji i možda kako i te promene primeniti. Videla sam sinoć da je baš o toj teškoj reči u jednom navratu Goran Petronijević pomenuo kako kadrovska rešenja ili ti smene nisu rešenja, nego da naravno to treba biti sistemska promena. Da li kod vas vidi najavu bilo koje promene u sistemu? Dakle, posle značajnih konsultacija možemo da kažemo da smo krenuli u onu priču, bliži se kraj meseca i pitanje je kako će stanje biti kada je ovaj radio u pitanju. Šta mogu da vam kažem, već znate stvari, koje su načini da donirate naše radio, imate na našoj stranici snagenaroda.rs, otvorite donacije i tu možete videti sve načine na koji možete pomoći opstanku ovog radija. Prema poslednjim saznanjima vezano za naš opstanak ovog meseca, još uvek otprilike trebamo nekih 2000 evra da bismo zaokružili konstrukciju neku mesečnu i da bi opstali za dalji rad. Podsjetit ću vas za Postnet na ime Milana Milenkovića. Možete uplatiti prema sobstvenim prihodima, volji, kako god, na 064-510-9715 ili na moje ime Dragana Kukrić, takođe Postnet što se Srbije tiče, 064-583-4080. Naravno, pored toga imate mogućnost uplate putem PayPala i naravno putem računa kako i kome lakše. Ovde se pre svega odnosi na naše rasijanje, jel tako, Postneti više za Srbiju. U svakom slučaju, kažem, eto, apel još jedan ovog meseca kreće otprilike. Bližimo se kraju i nekako nam se čini da se stvari ne odvijaju baš pozitivno po nas, ali zaista verujemo da ljudi razumeju koliko je ovaj radio potreban, odnosno koliko je ovaj radio naš zajednički. Znači, pritom mislim na snagu naroda u Srbiji. Mislim da je ovo jedini slobodni medij gde možemo, znači, da govorimo otvoreno, da razmišljamo naglas, da budemo necenzurisani svi zajedno i na kraju krajeva možda i da izdejstvujemo neke značajne promene. Ono što se danas dešavalo, a eto, ne bi bilo loše i da vam to saopštim, u Novom Sadu, ovo je stiglo iz informativne službe Pokreta Dveri,
Oni su danas u Novom Sadu, da, pokret je organizovao protest i konferenciju za štampu povodom konferencije Srbije i NATO, jačanje i unapređenje institucionalnih pretpostavki radnje, koju je organizovala Skupština Vojvodine i njen predsednik Ištvan Pastor. Pred velikim brojem novinarskih ekipa i pristalica pokreta Dveri okupljenima su se obratili član starešinstva i koordinator Dveri za Severnu Srbiju Ivan Kostić i poverenik Dveri za Novosadsku oblast Milenko Baborac i upozorili da se Srbiji nameće NATO da bi je sukobili sa Rusijom. Ivan Kostić je naglasio da narod pamti žrtve koje je ova organizacija nanela Srbiji pre 15 godina i da posledice NATO bombardovanje i dalje narod osjeća kroz veliki broj bolesti izazvanih bombardovanjem osiromašenim uranijumom. Takođe je naglašeno da ova organizacija ne donosi mir i stabilnost, već samo nemir i povećanje sukoba, u što smo se uverili kroz njihovo delovanje i u Iraku, Siriji i Libiji. Na kraju je poručeno svima da narod u Srbiji nije za ulazak u NATO i da Srbija nikada neće biti NATO zemlja. Milenko Baborac je istakao da je sramota da se ove konferencije održava u Novom Sadu, gradu koji je pretrpeo ogromna stradanja od ove organizacije. Jedna od tema na NATO konferenciji bila je prezentacija projekta Procena rizika i zaštita kvaliteta izvorišta pijeće vode u Novom Sadu, podržanog od NATO programa Nauka za mir i bezbednost, iako je u Novom Sadu bombardovana rafinerija i tako izazvana ekološka katastrofa. Istakao je Baborac i upozorio da se konferencija održava baš u vreme krvavih sukoba u Ukrajini. Državi Srbiji i narodu nameće se ulazak u NATO organizaciju i na taj način se želi izazvati naš sukob sa Ruskom federacijom, zaključio je Baborac, ovo saopštenje ide iz informativne službe pokreta Dveri, što će reći, bilo je jedno zanimljivo prepodne, barem za Novosađane, imali su prilike i da čuju da vide neke stvari koje očigledno pokušavaju da nam nametnu. U svakom slučaju, nadam se da će razumeti da većinska Srbija ipak nije za ulazak u NATO i da ovo što prenose današnji mediji, ako se ne varam, da su već oglasili upravo taj protest pokreta Dveri u Novom Sadu, mislim da je bilo u Blicu i na još nekim stranicama, sa naravno naznakom da je pokret Dveri organizovao protest, ali sa druge strane da nema ništa od toga i tako dalje, vidimo te neke utešne priče. Čini mi se da smo se tih utešnih priči naslušali u prethodnom periodu za mnoge stvari, pa su na kraju realizovane, bez obzira što su tvrdili da neće biti ništa toga. U svakom slučaju, kažem, opreza nikad dosta. Otprilike za sve ono što su rekli, ne, to nećemo raditi, izgleda da hoćemo. Vidimo da se današnja štampa, da se vrati malo na prethodnu priču ili na ono što smo govorili, bar u samoj najavi, nekako se bazirala najviše na ovo, da li je ovaj, kako se zove već, Kosmajec ili kako su ga nazvali, otišao iz zemlje ili nije otišao iz zemlje, niko čuo za njega, očigledno. Zanimljivo je kako se te stvari same od sebe pojave i onda neko postane odjednom neka medijska zvezda oko koje će se dosta govoriti. Čujem da je čovjek najnormalniji, čitam u novinama da je čovjek najnormalniji izašao iz zemlje bez ikakvih problema, iako su oni pre toga već rekli da je on, jeli, taj glavni lik koji je ovde, jeli, trgovao narkoticima. Zanimljivo je, na kraju ćemo doći očigledno do samih vrhova države koje je tu trgovao ili nije trgovao. Jedna značajna izjava koja je sinoć prošla jeste ona koju je izjavio general Dikić kod Vučkovića ili malog Vučka u teškoj reči, a to je da onaj razgovor sa Ivicom Dačićem gde kaže kako mu je Dačić rekao, jeli, da ga neko drži u šaci, u tom smislu koliko je tu ljudi ucenjeno, što je li, to bi trebalo sve sada na zapanje. Jedino što na zapanju je da je neko to rekao javno, ali opet pitanje je zašto je to uradio, pošto prosto mene uvek teraju to razmišljenje. Čemu ovo? Mislim da se nalazimo u istoj poziciji, da svi mi vrlo skeptično prilazimo tome, pošto su se u prethodnom periodu pokazali kao ljudi od poverenja, pa valjda zato. Dakle, evo, pozdrav Didi Republici Srpskoj, šta kaže, pozdrav Draganice, samo da napomenem da i ja volim čokoladu, eto da znate, pa vi vidite. I baš čitam neki zanimljiv tekst o okupljenju nekih patriota Srpski narodni front i imali su neki goste, pa i Batu, i zanimljivo je da moraju probijati medijski mrak. Ja sa ove tačke gledišta, cela Srbija
je u medijskom mraku od Dveri, svih patriotskih stranaka, pa sve do jadnog Vučića, pa za koga rade ovolike televizijske i radio stanice za vanzemaljce. Evo link, baci oko, samo nemoj reći svojim spoljnom saradniku, neće dobiti čokoladu. Da, link je vezan za srbin.info, da, kaže kakva je to Evropska unija koja smeta Sveti Sava, a ne smeta je Nenad Čanak. Ajde pogledat ću još o čemu se radi, ali upravo ovo što si pomenuo, taj medijski mrak, to sam negdje u samoj najavi rekla, bio mi je simpatičan Borko Stefanović kad je rekao kao da svi mediji rade, jel tako, za Vučića, kao da što oni nisu znali, zapanjili se, a oni postavili taj sistem. Dobar dan, želim nekome. Dobar dan, i neko želi i tebi. Pozdravi. Poštovanje. Pozdravi suncem okupano Gornji Milanovac, Madije. Ovo ko za dan lepe, zaslušaj, sve su to priče za pokrivanje. Uvek kad se pojavi neka tema koju ne smemo propustiti, pojavi se neka pokrivka. Da, to je tač. Priča, primetio sam ja to, upravo si ti potpuno, ali to je samo, to samo pokrivaju neku brljotinu koju nam u pozadini, onako mutki, onako kradomice spremaju. Tako da sad mi treba da se isto kao i ova priča sa... Izvinjam se, telefon se ispravio, uskoro ću da se isključim, ali da kažem, to su sve samo priče za majalice, da se mi bavimo time kao kad, što kaže narod, baciš kost među pse, pa se one otimaju, a ovo se događa, bog zna šta. Tako. Dakle, moramo da se sredstavimo na ovaj skup u Novom Sadu, Proverim, moram te na mom nalogu, ja sam to postavio. Vrlo je to ozbiljno, jer ne bih želeo da mi se desi da me niko ništa ne pita, a da samo jednog jutra ostanemo u ovom protivruskom savezu, jer šta je on nego protivruski, i da posle bude, ti Srbi opet iznevjeriše. Nisu Srbi iznevjerili. Raja, ona koja misli, koja je opozicijalna nastrojena i koja razmišlja uopšte, ona nije za Severoatlantski savez, međutim, bojim se da nas nezaustavljivo i protiv naše volje guraju u sve to. Sad jedino je pitanje šta možemo učiniti. Pazi, ali to si dobro rekao sada, jer šta se dešava, pazi, unazad ako pogledaš evo koliko godina, zašto je to narod pokazao dobru volju? Mislim, oni sve što su uradili, uradili su, jeli, po nalogu nečijem, i tako je, uprkos narodnoj volji. Znači, šta je nama činiti? Mislim, to je fantastična stvar, oni će uraditi i ovo. Hoće. A to je nešto čega se, pretpostavljam, svako normalan u Srbiji boji. Dragana, ne, to se varaš. Evo šta kaže američki diplomatski poslanik u Srbiji, inače vladar, kolonijalni gospodar Michael Kirby, Rusija, veli dva puta uvela kaznene mere. Da li nas to dotični gospodin već psihološki priprema na to da mi možda treba da uvedemo kaznene mere u Ruskoj federaciji? Ma znaš kako, ja sam to doživjela kao potpunu zamenu teza koju oni dobro rade, znaš, jer ako, mislim, pazi, mi možemo da govorimo, tu misliš na ono što je govorio, šta je to Rusija učinila za nas, ili tako? Pa evo, imam tu članak na ovom www.dnevne.rs. Da. E, ali zar ne se, pazi, ono što je zanimljivo, tu se nigde ne pominje ko su bili ljudi koji su u to vreme uradili. Ma to je izađeno. Tako, Jeljcin se ne spominje. Ma slušaj, Boris Jeljcin je isto jedna marioneta koja je vladala. Pa o tome se i radi, što mi dobro znamo ko je Boris Jeljcin, znaš, tako da, to je ta priča, znaš, oni to sad stavljaju kao da je to Putin uradio, ali te ne tako zvuči taj tekst, znaš. Da, jasno mi je, sve mi je jasno, čitam između redova. Šta hoću da ti kažem, bojim se jako, jer je Raja, sirotinja Raja zabavljena preživljavanjem, proći će to, bojim se, nadvoje natroje, ali će proći. Jer ovo je izgled rešio, malo sam gadljiv, pa ne želim da mu spominjem ime, predsednik vlade izgleda ozbiljno rešio, ili su ga ozbiljno ucenili i ozbiljno su ga pritisli da on mora se dovoljati. Ja se bojim zaista za ovaj narod da jednog, kažem ti, jednog jutra ne osvanemo samo u Srednastavskom savjezu, a posle zna se šta. Izvinjam se, malo mi prekida ovaj telefon. Zna se šta nam slede. I to je sve što im da kažem, zato što, kažem ti, telefon mi se ispraznio, pa i ne bih dalje da, jer ovo što čitam, Dragan, ovde, to su sve gore od gore, veri mi. Ovi naslovi koje prelećem upravo sad pogledom, to je strašno. Jeste, to je nešto što, da, tek ćemo da se čudimo. Znaš, ti savjetujem, evo, ako hoćeš, poslušaj me. Evo, Lazanski se oglasio povodom posete ovog... Videla sam, Blera. Kaže, bio je najveći pristalica kopnene invazije i predlagao da pošalje oko 100.000 ljudi u napad. Pazi, Blair je došao. I nisam ne stigao da se uključim tog dana, izvinjam se, što ne želim da ti skrećem razgovor na druge teme, ali samo hoću da kažem, on je
Možda jeste beznačajan u tom političkom smislu, on jeste bivši premijer i sve to, ali on je možda došao kao, i najverovatnije ne možda, došao kao predstavnik nekih drugih tvorišta moći, nekih neformalnih. Što je logično, tvorišta, da. Što je vrlo moguće. I vrlo bi me zanimalo da čujemo čemu su oni ova mlitava žirafa, kako ga nazivaju, o čemu su oni zapravo dokonali i divanili. Jer ovaj kao predstavnik tih nezvaničnih krugova moći mogao je da mu kaže šta god hoće. Da, naravno, mi smo imali tu situaciju, o tome smo i razgovarali, pretpostavljam da si čuo. Da, jeste, ali mislim, zanimljivo je bilo upravo to što čak nije bilo ni zajedničkog saopštenja, znači imamo samo reč Aleksandra Vučića, šta se govorilo iza zatvorenih vrata. Da. A njemu verujemo, znaš kako. Upravo reč, tako. Pozdravljam ti, kako... Da, važi, Milane, važi. Ne, sve u redu, hvala ti. Svako dobro, pa to jeste zanimljivo, sa druge strane, takođe je zanimljivo da sami mediji u Srbiji ne prate previše priču oko Toni Blaira, znači taj dan su rekli bio posjet u redu, ali posle toga su se zamajali nekim drugim stvarima kao što je smena u policiji, samim tim normalno posjeta Toni Blaira pada u drugi plan, i to je ono što mene brine, što uvek neki stvari gde su se značajno, pretpostavljam, neka uputstva dala, treba skrenuti pažnju javnosti sa tih tema. Dejan Tadić nam je na Skype-u, pa da ga čujemo. Dobar dan, Dejane. E, zdravo. Zdravo, zdravo. Tebi svima, se čujemo dobro? Odlično. Odlično sredstvo komunikacije, besplatno. Pa evo sad sam upravo čuo i odmah bacio na internet da vidimo čemu se radi ovo. To je za mene neki način, ne znam je li to najavljivana ova konferencija i ovo sve, je li to bilo u medijima da će se održati u Novom Sadu, ja stvarno ne znam. Pa naravno da ne, tek pošto se održala, onda su je Da, ali malo... ovo čitam ovo kratko saopštenje od gospodina Blažića, u dva navrata u kratkom saopštenju on govori da ulazak Srbije u EU nije uslovljen pristupom NATO, niti ima bilo kakve druge uslovljene i tako dalje, ali da postane članica te alijanse izjavio danas u Novom Sadu član delegacije, dakle, parlamentarne skupštine NATO, Branislav Blažić, obraćajući se učesnicima tematske konferencije Srbija i NATO, pazi sad ovo, jačanje i unapređenje institucionalnih pretpostavki saradnje, molim te, Le. Kako razumeš ti ovaj... Pa, teško je zarazumeti, znaš, pretpostavka saradnje. Institucionalnih pretpostavki saradnje. Da, kao možda hoćemo, a možda i nećemo, jel? A imamo li mi to sa Rusima i sa svima ostalima? Da li je NATO jedina dominantna Bogom hvaljena sila na ovoj planeti Zemlja i nemaš kud nego sa njima da o tako nečemu razgovaraš? I ko to u stvari napada? Od kakvih bezbednosnih rizika smo mi to ugroženi? Pa eto, brže bolje sa njima da na tu temu i tu saradnju ojačamo. Ono što je zanimljivo u dva navrata, dakle, pa i ovo, pazi sad ovo, znaci navodnik, ne osjećaju nikakvi pritisci niti uslovljavanja u pravcu da naša zemlja bude članica NATO-a. Ne, tamam posla, nema pritiska. Aha. Ali pazi, ko te pita? Ovo je ona dnevna politika, a iza brega se valja ko zna šta sve. Ono što nešto sam jutro piskarao i stalno nekakav pronađem, pazi, ničim izazvan, kako otvoriš bilo koji medij, bilo na internetu, bilo televiziji, bilo u štampi, ne možeš biti čovek, to je moje mišljenje, moja teza, a da te ne pogodi mnogo šta. I to je tačno, da. I da ne izađe nekakav bes. Ja sam sada trenutno kao jedno ljudsko biće, običan građanin ove Srbije, razapet iza sijaset koje kakvih medijskih, glupih, sporednih, važnih, opet i bitnih možda, ali i nebitnih informacija. Počev od doktorata, jednog, drugog, trećeg, danas sam slušao jutro na nekom radiju dok sam se vozio za nekog isto Jankovića, nešto isto neki doktorat. To je strašno. To je strašno. Pa zatim, da li... A pazi, Dejane, pri tom, mi slušamo tu priču u medijima, a sama Akademija nauka ćuti.
Srpska akademija nauka, znači o njoj govorim. Oni ćute. Pazite, nijedan doktor nauka se nije oglasio da iznese neki stav po tom pitanju. Bar ja nisam čuo. Akademija nauka se izjasnila još pre početka briselskih sporazuma. I njena izjava je očigledna. Podlegla je pod uticaj novca i moći. One koje je ona odredila i da je moć i da ima novac. Ja stvarno mislim da bi svako, bilo koje prozivanje Akademije nauka u ovom trenutku bilo gubljenje vremena, da ne idem sad i dalje pa da me neko prozove da nisam vernik jel, i tako dalje, ali mislim da te neke institucije su odavno svoju izjavu dale ćutanjem koje je zatvoreno. Oni znaju na koji način, ja mogu da tumačim da je to ljudski poriv, razumeš? Ljudski poriv kojem svaki pojedinac može podleći, nažalost kod nas je najgora situacija kad tom porivu podlegne neko ko upravlja u ime i nečega u odnosu na ovaj narod. Pa sad da se spustim na jednu običnu stvar koju sam i hteo da podelim sa vama, a to je kako vlast, kada dođe pojedinac na vlast, da li je kandidovan, regrutovan, u to nećemo da zalazimo. Diskutabilno je sve, njihovi biografija, promena mišljenja, oblačenja, raspoloženja i onoga svega što nude. Ali vrlo, vrlo zanimljivo, kaže ovako, jedan kratak citat i neću uzimati vreme da kad se i drugi javi. Dakle, to sam napisao, dakle, dok su na vlasti, sve im valja privatno. Ništa zajedničko. Nad i u ime zajedničkog upravljaju. Isto zatim otimaju i privatizuju. U međuvremenu govore sopstvenom narodu da ne čeka posao da ga sam pronađe. I to u okolnostima koje su oni proizveli, gde posla niti budućnosti za isti nema. Kažu da se narod snalazi. Ako se ne snađe u traženju posla, neka pronađe krivca u sebi. Nužna je promena svesti. Zdravstvo, školstvo, pravosuđe, bezbednost razapeli su kao i penzioni fond koji su oni opet proćerdali i rasturili sa svojim pod znacima navodnika, sledbenicima, zapravo saučesnicima i konzumentima istih poriva postavljajući ih po hijerarhiji na upravljačka mesta. Kada je reč o državnim preduzećima koja su nekada bila lokomotiva razvoja zemlje, danas su zahvaljujući njima predmet linča i nipodaštavanja. Neka od njih, ona uspešna, su odavno pod njihovom upravom uništena, zatim pod izgovorom modernizacije u službi tržišne ekonomije prodata privatnom kapitalu za burazerska 3 i više eura. Dok se današnja državna preduzeća zajedno sa svojim radnicima nalaze na stubu raspeća, jer su subvencije koje su u najvećoj meri završavale u njihovim stranačkim kasama, a najmanje u razvoju preduzeća, gotovo presušile. Te subvencije su pored punjenja stranačkih kasa služile za navodno održavanje socijalnog mira, ali i za regrutovanje u svoju službi rukovodstava radničkih sindikata, kao što je Dragana onaj seo u auto i otišao, okrenuo leđa radnicima. Eto. Bravo, ona je, da, u revoluciji Malagurskog, dakle. Tako je, ima još jedno pitanje za vlast i za građane. Najpre za vlast, koja svakodnevno utiče na naše živote, može li se, gospodo na vlasti, od vazduha živeti, plaćati porezi i komunalije koje vi namećete, kao i da li će se sistemom zapošljavanja manje radnika na jednoj strani i otpuštanja na drugoj sa ovakvim platama, a nemačkim cenama, stanje ikad poboljšati? I pitanje za građane, kada bi na trenutak zaboravili da njihovim životima upravljaju političari, šta bi učinili da država i njena privreda funkcionišu? Kao i da li su građani uopšte svesni svoje moći u odnosu na političara? Eto, toliko. Pozdrav. Hvala, Dejane. Upravo tako, da li su svesni? Mislim da nisu. Još uvek ljudi ne razumeju. A zašto to govorim? Da, mi ovde. I zato je potrebno što više ljudi nekako uveriti. Znači, ne ubediti i ne naterati, jer od toga nema ništa. Sve što ide na nekom silom, uglavnom ljudi odbijaju. Znači, prosto
uveriti ih, barem jednom da poslušaju ovaj radio, da čuju što ljudi ovde govore i da samim tim pokrenu, ajde da kažemo, dalje oni svoju priču u smislu da ipak ima neki mediji koji govori o problemima u ovom društvu, o problemima ljudi u ovom društvu pre svega. Zato što često naši razgovori počinju i završavaju tako što kažemo na neke ljude iz našeg okruženja kaže, pa šta da radimo? Šta mi možemo da uradimo? Pa mi možemo sve. I to je sva priča. I kada budemo to razumeli, da je sve do nas isključivo, onda neće biti nikakvih problema. Na kraju, dovoljno je da se setimo onih kabadahijskih likova iz osnovnih škola koji su mislili da su Bogom dani za nešto, pa kada ovako jedna grupa đaka stane pa kaže dosta je, normalno da je dosta, postaju manje od makovog zrna. Mi imamo upravo te kabadahije na vlasti i te sileđije tog tipa. Znači, samo to treba da razumemo i onda neće biti nikakvih problema. Vezano za onaj bilbord koji sam videla ovamo kod glavne železničke stanice, Evo Cvetković kaže, pitanje šta pravi BG na vodi? Odgovor, novac. Pitanje, čiji novac izgrađuje BG na vodi? Odgovor, arapski. Pitanje, da li Srbi i svi ostali narodi u Srbiji, takozvani građani Srbije, imaju pravo da učestvuju sa svojim idejama u vezi izgradnje Beograda na vodi? Odgovor, ne. Samo Arapi odlučuju o tome jer je novac njihov. Srbi nemaju novaca, sada živimo u vreme novca i sve onako kako kaže onaj ko daje novac. Opet pitanje, da li je započeta izgradnja projekta BG na vodi? Odgovor bi bio da. Započet je jedan deo projekta i već je završen, sve plaćaju Arapi. Pitanje je da li će se izgraditi ceo projekat i svi projekti BG na vodi? Odgovor ne. Uradit će se samo jedan deo, oko 20%, to je onoliko koliko je potrebno onima koji raspolažu kapitalom. Pitanje je zašto se ne uloži novac u razvoj srpskih sela u smislu samozapošljavanja i čuvanja tradicionalnih vrednosti srpskog naroda? Odgovor, to se neće dogoditi jer onima koji su vlasnici krupnog kapitala nije u interesu da se jačaju čiste institucije Srbije i Srba, već suprotno, da oslabe, jer kapital nema dušu. Srbi trebaju sami da se organizuju i obnavljaju svoja sela čistoćom svoje savesti i saosećanja prema tradicionalnim vrednostima i kulturnom nasleđu, a ako to ne učine, nestaće uskoro i oni sa ovih prostora, ostaće da živi samo jedan manji deo, kao Indijanci u Americi. Ja se već odavno osjećam kao Indijanac u Srbiji. Nekako smo proterani u nekakve rezervate sa nikakvim pravima, znači svi drugi imaju znatno veće prava u ovoj zemlji nego mi, ali bože moj, ko to ne vidi, šta ćemo sad zbog onih koji se prave blesavi ili ne žele da vide, eto, prihvataju nekakve da kosmopolitske vrednosti, znači to bi otprilike bila neka priča bez korena. To je zanimljivo. Evo, Radovanović kaže, molim vas, Dragana, imate li informacije o protestima Dveri u Novom Sadu? Ima li neko da javi šta se događa? Pa završen je taj protest, ako se ne varam, znači uz ovo saopštenje koje sam malo pre pročitala, samo koje je stiglo iz informativne službe, verujem da je to to. Dragan kaže, jedan predlog ako može, ako neko već nije smislio, vezan za finansiranje vašeg i našeg predivnog radija, možete da organizujete koncerte za prikupljanje sredstava. Može, to je bilo jako zanimljivo. Hvala, nije se niko setio do sada. A vidi, ima ovde ljudi koji bi umeli da organizuju to, je li tako, Ars? Da. Kad već rekao Ars, onda da znate da je Vedran Grbin otišao, a da je na njegovo mesto stigao Dragan Arsović, barem kad je tonsko-tehnička realizacija danas u pitanju. Pozdrav i tebi, mahanje veliko. Ljiljana kaže, zdravo dete, a ulazak naoružanog gospodina u kancelariju SNS-a i njegovo razoružavanje od strane Sline, kad Slina uhvati posao, ona razoruža naoruženog čoveka koji je verovao samo Slinima. Zašto? Dobro si to primetila. Ja recimo nešto nisam ušte htjela to da komentarišem, toliko mi je bilo smešno. Sad pazi, odjednom Nebojša Stefanović dolazi tu kao on će da pregovara sa čovekom. Mislim, šta si ti obučen u policiji, ti si taj koji treba to da radi. Mislim, smešno. Znači, pretpostavka je da je čovek koji je očigledno pretio samoubistvom jer ima finansijskih problema i nalazi se u nekoj jako lošoj situaciji, koliko sam uspela da razumem iz natpisa u novinama.
Moja pretpostavka je da je on tražio sam lično Nebojšu Stefanovića, misleći da ovaj čovjek može nekako da mu pomogne. Pretpostaviću da su mu obećali nekakvu pomoć, pa da su zato uspeli čoveka da razoružuju. Mislim, to je onda su oni normalno napravili priču od toga, jer ako se medijski ne isprati za ovoga, kako ćemo onda znati da se tamo nešto zaista i dešavalo. Mislim, bolje da nisu ništa govorili, jer to samo oslikava potpuni haos u društvu. Ako čovek u tolikom očaju došao do stranke ili sedišta stranke SNS-a i da tamo pokuša samoubistvo, ne bi li objasnio ljudima u kojoj se poziciji nalazi. Ali kome? To je ono pitanje. Kome vi možete to da objasnite kada smo u situaciji da njih ljudi ne interesuju? Jer to možemo da vidimo, ljudi, pogotovo ako gledate upravo ovu situaciju katastrofalnu u Srbiji, koliko je ljudi oštećeno u ovim poplavama, otvorite bilo koju novinu koja se prodaje. Znači, govorim ovako, pre svega ovim jeftinijim varijantama kao što su Kurir, Informer i tako dalje, tu ćete vidjeti isključivo ove naslove o kojima smo govorili. Znači, i dalje se govori o nekakvim doktoratima i dalje se, sad je normalno glavna priča oko ove smene šefova u policiji, pa onda normalno imate ovu priču oko ovoga Kosmajca, ako se dobro zapamtila ime, stvarno pa nikad čuo niko, pa jel, to su sad te teme i večite teme ove pevaljke, starlete, ko je koliko love na šta potrošio, ko kako živi, ko se kako bahati. Eto, mislim, to je priča, a pri tom, recimo, imate ljude koji čekaju i dalje u redu za neku pomoć, i to ljude koji su pošteno radili čitav život i sticali. Znači, ostali su zbog katastrofe, bez ičega, i država je obećala da će to brzo sanirati. Mislim, da li oni razumeju da je takav jedan dan beskućništva bukvalno kao 10 godina? Ne razumeju i mislim da ih mnogo i ne interesuje. Nisam videla, propuštim poziv, Dijene, ja se izvinjavam. Samo da obratim pažnju šta mi je Mićo ovdje napisao, da ne bude da sam nešto preskočila. Koštunica ponovo jaše da nije završio svoj posao, postoji mogućnost homogenizacije srpskog naroda eventualnim povratkom Šešelja iz Haga. Baš me interesuje pravac njegovog političkog delovanja u Demokratskoj stranci Srbije, šta je čovjek od reči i dela. Da, to sam videla da kaže, ali rekao je da ne zna koliko je pametno da se ponovo politički aktivira, s obzirom da je običao narodu da neće. Dobar dan. Dobar dan i veliki pozdrav iz bajkovitog Zemuna, tebi i svim slušalcima. Je li još bajkovit? Nešto mi se ne čini tako. Nije po izgledu bajkovit. Bajkovit je zbog Akademije za bajke, gde su završili naši vodeći političari svoju školu i magistrirali, doktorirali, sad nam pričaju bajke. Aha, e pa dobro, sad mi već ima mnogo smisla, dobro. Akademija za bajke. Jel imamo mi magistrat, samo su magistrirali. Aha. A sad, zahvaljujući Megatrendu, su doktorirali. Samo ne znam gde su ovi masturbirali, što su postali masteri. Jer ima i u Zemunskoj opštini dosta novih mastera. Ima ih na svakom ćošku, da. Ma ima ih na svakom ćošku, mnogo ih više ima nego bandera. A drago mi je da te čujem, znači nisi mnogo svetala, ili nam je eliminisana ta atomska kera koja je rušila bandere po zemlju. No, da vidi, ne znam šta da ti kažem, nikome ne dira, fino mi je. Ma ne diraju oni ljude, oni samo ruše bandere. Bandere, bandere. Nemoj da izbije nova afera sad, pošto smo mi tu... A verovatno hoće, pazi, čim se stiša ova priča, otprilike za 5 minuta, već će biti neka nova afera na pomolu, da se narod zabavlja i da zaboravi da nema šta da jede. Pa ne znam koja je sledeća afera, ovo sa diplomama je već malo degutantno i dosadno narodu i već... Pa sad će da raspravljaju danima o tome da li se kuva ili se ne kuva nešto u policiji, da li je ovo bio dobar potez ili nije bio dobar potez, mislim, šta će biti s Veljovićem? Znaš, čekaj, to te treba rešavati. Prepošten je velikomučenik, kome neću ime da pominjem, inače genije i pokretna enciklopedija znanja, je postupio ispravno, po mom mišljenju.
Ali ima jednu grešku koju je trebao pre toga da uradi, a to je da izmeni zakon o vladi, da sebe imenuje za sveopšteg ministra za sve i svašta. Jer on po celoj vladi odlučuje o svemu i o svačemu. Pa da imenuje svog maloletnog balavog sina, koji ima 16 godina, da on bude kadrovik koji će raspoređivati kadrove u policiji i da bira one koji neće smeti da mu kažu ništa loše. O njemu, ni o njegovom tati. Niti o bilo kome koje je njegove pratnje. Jer ovo što je rezultiralo, ja mislim da je upravo taj telefonski poziv u jutarnjim satima kojima je neki policajac obavestio ga kako mu se sin ponaša, jer nije mogao da ga najverovatnije zauzda u njegovom besu. To je jedan od elemenata po kojima ja zaključujem da je izvršen ovaj beogradski plenum i uvedeno je novo pravilo. A to je pravilo koje je nekada važilo, ne znam da li se sećaš ti socijalizma, to je moralno-politička podobnost. A moralno-politička podobnost bit će ovde svi koji su kadrovi SNS-a, ili u stvari iluzionisti SNS-a, da se ispravim, oni će biti podobni da rade u policiji. A koji je njihov kvalitet znanja, kvantitet, moralne integracije i sve ostalo, neće biti uopšte bitno. Bitno je samo da si ti njihov iluzionista, ti si sposoben da rukovodiš policiju. A bez obzira da li je ta kupljena diploma na Megatrendu ili u Novom Sadu ili u Kosovskoj Mitrovici, bilo gde, bitno je samo da imaš ti diplomu i člansku kartu. Prvo člansku kartu da si iluzionista SNS-a, pa sve onda ostalo valjano. To je jedna od novih magli koje nama se valja i koja nas daleko, daleko pritiska i zato mi ne možemo ni da vidimo svih tih magli koja su guste, nažalost u ovom letnjem vremenu, šta se nama sprema. A da, naravno, tek sad će da iskoriste ovu situaciju, leto je, ljudi će biti manje zainteresovani možda za neka politička dešavanja, prosto iz razloga što ko voli po vrućini da uključuje mozak, ako i kako može negde neka hladovina da se uhvati, i samim tim će iskoristiti pretpostavljam taj period da donesu sjaset nekih novih zakona. Mislim, pozna šta će još uraditi. Zakon o radu, katastrofalan, a jednu stvar bi ja tebe pitao, ti govoriš o informisanosti žitelja Srbije. Reci ti meni, odakle može narod Srbije da se informisa? Ne može nigde i to je ta priča da ljudi uopšte ne mogu da dođu do informacije, a što je najstrašnije, ljudi dalje veruju da su neke stvari kao što su bile, ne znajući da su se i tekako promenile, znaš, i to je veliki problem. Pa, doslovno da žestoke promene, ali ono što treba da budemo svesni, evo sad ću malo i da kritikujem i tebe i Milana i kompletan radio, a kritikujem i sve nas. Dobro. Zastupljenost interneta u Srbiji je mala, iz objektivnog razloga. Srbija je na ivici gladi, mnogi ljudi nemaju šta da jedu i samim tim nemaju mogućnost da se uključe, da kupe kompjuter i da se uključe na internet. Dobro. Ono što je najbitnije, čemu mi moramo da razmišljamo, mi kojima je stalo do pozitivnih promjena u zemlji Srbiji, a moramo da ih menjamo, jeste da se izborimo da dobijemo radio sa frekvencijom, da narod može da čuje u slobodno, da uključi tranzistor, radio prijemnik i da sluša druge ideje. Ajde, evo ti mi reci, ja razumem to što mi govoriš i ja zaista podržavam tu priču da bi trebao ovaj radio da ima frekvenciju, ali evo, ja postavljam jedno krajnje realno pitanje, s obzirom da znamo u kakvoj smo situaciji, s obzirom da znamo da očigledno ne možemo da sakupimo, kao što vidiš, evo ja sam danas počela tako što sam rekla posle ovog sabiranja utisaka sa sastanka i suštinski neke priče, vidimo da nam opet manjka novca da preživimo ovaj mesec kao internet radio. Dragana, to je meni sasvim jasno. Znači, pazi, mi ovde govorimo o ljudima koji sigurno nemaju novca da ulože u ovo i da kažu, aj sad mi ćemo sami da pokrenemo ovo, pa ćemo onda da ne znam, radimo nešto drugo. Znači, ovde govorimo o tome da mi svi zajedno treba da prepoznamo naš interes u ovome i da, ajde kažem, zajedničkim snagama isfinansiramo to. Upravo o tome se radi. Ovo je poziv svim ljudima dobre volje i Srbije i rasejanja. Da se zajedničkim snagama uključimo, da ostanemo i dalje na internetu zbog naših ljudi koji žive po belom svetu, ali ono što je najbitnije,
Da bi se mogao ostvariti bilo kakav prodor u narodne mase, mi moramo da imamo neku slobodnu radiofrekvenciju gde može narod da nas čuje. Gde može narod da se izjada i da kaže ja neću više tako nego hoću ovako. Ja sam gladan, a u ovim medijima da bilo koji se izjasni da je gladan, nikoga čuti neće. Jer niko ne želi da čuje da je narod Srbije gladan, na ivici bede. I šta se radi ova naša politička mafija? Provlači taj isti narod po zlato i pljačkama. O tome se radi što mi moramo da krenemo u tu akciju. Mi kojima je stalo do promjena u zemlji Srbije, da se izborimo, bez borbe ne dobijamo ništa, bez žrtve nema napretka, da krenemo u napred sa novim idejama. O tome se radi. Imamo vaš radio kao jednu zrelu celinu koja je spremna i voljna i hoće to da radi. Ajde iskoristimo da proširimo vašu redakciju, da dobijemo još slobodnih, pametnih i umnih ljudi koji vole ovu zemlju i koji hoće da se bore za nju i da daju svoj doprinos. Da krenemo u borbu protiv ove političke mafije koja je nama na vlasti, koja je zasela nama na grbač i dere nam kožu. Da, i potpuno je zainteresovana za nas, znači za onaj narod kojim kao navodno oni vladaju, mislim, to jest u ime kojih bi trebalo da vladaju, oni su malo obrnuli stvari. Oni su žestoko obrnuli stvari. Da. I ono realno kad pogledaš se, ti nekim momentima možda vidiš koliko ima slušalaca na internetu. Uh-huh. Sve je to u redu. A to je mali broj u odnosu na oni koji nemaju mogućnost da... Ne možeš da vidiš broj slušalaca. Ajde, to sam već objašnjavala, ne bih opet da ulazim u tu priču. E, baš sam razgovarala i sa jednim drugarom koji se bavio time i održavao internet, odnosno sistem nekih banaka što se tiče nekih mreža, kompjuterskih i tako dalje. Objasnio mi je šta znači nekakva čvorišta, da tu recimo, ne znam, evo sad u Zemunu, preko jednog tog, ne znam, uključuje se... ne znam koliko, ajde, 200, 500, 300 računara, a ti imaš prikaz ovde, recimo, u streamu da je to samo jedan, i tako dalje, i tako dalje. Znači, ajde... Dobro, ajde, ne ulazimo u te tehničke detalje. Kažem, internet je iz materijalnih razloga teže dostupljiv običnom građanima. Ali većina kuće ima, ako ništa drugo, najobičniji radio, prijemnik, tranzistor, bilo šta, gde može da... Toga smo svesni, da, i potpuno si u pravu. I, e, to je apel našim ljudima. Dajte ljudi da se izborimo za istinu, da krenemo, da pričamo drugačije. Da ne slušamo više paranoju našeg preposlednog velikog mučenika. Mm-hmm. Ovo šta je u pitanju, ovo je čisto paranoja. Ljudi koji su se uplašili, došli su na vlast, uplašili su se... I ko sad širi paniku? Mi ili oni? Pa dobro, svesni smo da to radi pre svega jeli, veliki vođa. Mislim, on je taj koji je glavni paničar u zemlji. To smo imali prilike da vidimo, a i sad gledamo. Znači. Pa mi to gledamo, ali jedno veliki problem je u tome što ja nabavio novog savjetnika. A to je njemu ogledalo. Njega ogledalo savjeta šta valja da radi i kako da radi. To mu je jedini pravi savjetnik ogledalo. Jasno. Dobro, Ljubo. I upravo zato mi stradamo, ovako nam se piše. Šta je bilo iz ove sve kompletne priče o dr. Mesinoj diplomi, plagijatima i svemu tome? Jer smo dobili ono što sam ja govorio pre mjesec dana, mogućnost ulaska, brzog ulaska Srbije u NATO i Evropsku uniju. Sve je bilo u Novom Sadu. Upravo o tome se to radi. S jedne strane nas zamajavaju koje kakvim glupostima, nemamo dostupnost informacija, a sa druge strane nam se radi nešto iza leća. Pa jasno, pa eto vidiš koliko su samo prenosili ove priče sa, trenutno ova dešavanja s Kosovo, gde smo imali ovu situaciju. Priča o Kosovu je toliko bolna, toliko strana, da oni ne smije tu da pomenu ni jednu jedinu reč. Pa čuo si generala kad je rekao u ovome, kod gostovu teškoj reči, kako je navodno trebao da ruši spomenik po nalogu Dačićevom, jeli, koji je on podigao za boga srpskim policajcima koji su poginuli, jel? A da li je srušen spomenik u Bujanovcu albanskim teroristima?
šta je sa tablom? Ali ne, pazi, evo, ja bih volila upravo ovom prilikom, znači, nekako čini mi se da je narod mnogo bolje obavešten kada se uključuje sa lica mesta, to smo imali prilike da vidimo kada se čeka Dragan iz Kosilića obaveštavao nekim stvarima, ovde smo imali prvi informaciju da je most otišao i tako dalje. Evo, u ovom smislu znam da ima jedna sjajna devojka negde u Bujanovcima, tamo ona nas je izvala i uključivala se u program, on putem je pozivam, može ponovo to da učini. Pa ja bih zamolio da se ona javi, da nam iznese da nam to. Kaže, upravo, da, kažem da je mnogo je lakše pozvati ljude putem radio mreže, kao radio stanica, da se javi i da se razgovara, da se iznesu svi svoje stavovi, viđenja i planovi, šta ćemo dalje. Baš ajde tako. Mi ne govaramo ovi šta su radili, kako su radili. Ajde vidimo šta ćemo mi dalje da mi njih sprečimo, da oni više ne rade tako. Ljubo, zahvaljujem ti se. Evo, Andrija čeka duže vreme već na Skype-u, a istižu ovde poruke, ali potpuno pozdrav. Si pravo, treba da vidimo šta ćemo dalje. Hvala ti još jednom, pozdrav za Bajkoviti Zemun. Andrija, dobar dan. Dobar dan, Dragana. Prvo da te pitam kako si se, dobro? Pa, onako da kažem, danas sam se nešto žalila, svi kažu lep dan prije ima, a ja nešto, onako, vučem se po zemlji. Dobro. Evo konkretno ovih nekih stvari u vezi ovog, da se ova stanica pojavi. Znam, ti si predlagao, znači što se tiče samog projekta, je li tako, da se to javno ovako podeli, međutim javno ne možemo da postavimo. Možemo samo u razgovoru da pošaljemo. Evo ovako, imam par predloga, ja mislim da sam to jedan put već napomenuo, ali evo da ponovim ponovo, znaš. Nije problem novac, to morate da shvatite. Ja znam da tamo kod nas u zemlji kad se razgovara o novcu, to je jedna velika prepreka, jedna ograda koju je teško preskočiti. Međutim, ovde na zapadu novac nije problem ako je prava stvar u pitanju. Ja mislim da je ovo jako prava stvar u pitanju za sve nas i da ima naših ljudi koji imaju dosta novca, čak što više da bi spasili plaćanje poreza, oni doniraju ili crkvama ili nekim organizacijama humanitarnim i tako dalje. Međutim, šta je problem? Problem je, a to mora da pođe od vas, problem je da vi napravite biznis plan onoga što želite da postignete, a tu bi bio opis kompletan i kolike su potrebe, finansijske potrebe za to. A zašto to ne postoji na vašem sajtu? Zato što ne možemo javno to da prezentiramo. Pa ne razumem, ne možete javno zbog? Pa nemojte mene da pitate, ja sam pitala, tako mi je odgovoreno. Znači ono što mogu da vam kažem, da na zahtev, znači ako bismo se upoznali sa čovekom, ako znamo ko je to, ako znamo ko želi da nam pomogne, da tek onda možemo da mu kažemo, evo mi hoćemo to da radimo, evo pogledajte i na osnovu toga da se dogovaramo. Dobro, mogu znači, onda ovako... Znači, tačnije, znam o čemu se radi, ali ne mogu sad da kažem ovde. Eto, mogu tako da kažem. Razumem, neću pokušati da dobijem odgovor o ovoj što tražite, nego samo drugačiji aspekt pitanja ću postaviti. Dobro. Da li je moguće da se to nekako označi negde, pa onda onaj koji je zainteresovan za to može da downloaduje tu informaciju? Ne, može direktno da nam se obrati. To je jedini način. Ako je neko zainteresan, evo ja ga sad pozivam, direktno nam se obratite ili na sajt želim da skontaktiram sa vama, na naš sajt, ili direktno na Pokret Dveri, nije problem. Ima na kraju krajeva i naše brojeve telefona i naše kontakt mail adrese, znači ništa sporno. Dobro, ovako, samo da, znači možemo da postavimo pitanje preko vašeg emaila, ovakve sadržine. Molim vas, da li možemo da dobijemo informaciju ne može. Morate prvo da se upoznate sa nama, jer znamo u kojoj zemlji živimo. Zove se Srbija zemlja čuda. Dobro. Da li sam sad bila jasna? Bili ste jasni. Kako ste, recimo, ako vama pošaljem e-mail, vi znate da sam to ja uradio? Ne znam. Ali može, ja mislim da ipak postoji neka mogućnost da se regularnim putem to ostvari. Ja mislim da možda postoji mogućnost da negde u inostranstvu postoji glavna stanica koja će da prenosi dalje informacije, a vi koji ste tamo u Srbiji da budete u stvari ljudi koji su
ajde nazovimo saradnici Andrija, ili tako dalje. Andrija, ja moram da vam kažem, vi razumete šta su mediji, vi znate otprilike da onaj ko drži kasu, da taj može da diktira nešto što mi ne želimo. Ako je naša ideja da ovaj radio ostane ono što jeste, slobodan radio, mi tražimo čoveka koji razume taj koncept. Ako dolazi neko sa idejom da ovaj radio pretvori u nešto drugo time što će ga kupiti, znači mi od toga u startu odustajemo. Ne, ne, nisam mislio na to. Nisam mislio na to. Ali je to slučaj, ja vam to govorim. Ideja kao vaša, ona stoji kao ovako kako jeste, razumete? Jedino je u pitanju da se prikupi taj novac, ali nije problem da se prikupi novac kad bi ljudi znali i rekli u redu, recimo 100.000 evra košta to, 50.000 je ovo, program je prvih 6 meseci takav i takav, ne mislim na program, sadržinu programa, nego u odnosu na to, recimo, možda postoji mogućnost da se preko interneta i uživo pojavi ovaj snimak, jel? Kao video, zato što sada na zapadu dosta televizora je prikačeno za internet i to je isto kao televizor. Recimo možda i tako nešto. Razumem, ali evo sad pričamo neke priče koje smo ovde već pričali. Znači mi smo ovde rekli, čak je i svojevremeno Jugoslav Kiprijanović gostovo ovde objasnio, da je recimo najjeftinija neka varijanta da otvorimo jednu kablovsku televiziju recimo i da za to nam ne treba previše novca, da to može da se pokrije sa nekih 20 do 30.000 evra. Pa evo, nismo im dobili ni jednu ponudu tog tipa, neko ko bi rekao, evo, hoću da vam pomognem. Ne jedan, nego niko. Sa druge strane, rekli smo koliko košta što se tiče frekvencije i tako dalje. I o tome smo govorili. Znači, postoje neke, ajde da kažem, nivoji kako da olakšamo te stvari, međutim, ne možemo da se pohvalimo da imamo nekoga ko je zainteresovan da Srbija, mislim pri tom da je finansijski plativ, jeli, naplativ, da, ovaj, da je zainteresovan da Srbija izađe iz ove priče. Pa ja mogu samo iz mog iskustva da vam kažem, da ljudi kad se odlučuju da daju neki novac za nešto, pošto je ovo situacija kakva jeste sada, ne bi se oni mešali u vaš sastav programa i tako dalje, ali bi volili da vide nešto na papiru gde stoji objašnjenje šta, kako, zašto, kada, koliko. Ma to nije problem, to je najmanji problem, ali moramo da znamo s kim smo u kontaktu. Mi moramo da znamo s kim smo u kontaktu, kao što pretpostavljam i ta osoba koja bi to radila isto to hoće da zna. Pa dobro, eto, ako je to u pitanju, onda ja pozivam sve naše ljudi koji slušaju sada i koji su na zapadu da vam se obrate, kao što ću ja da se obratim, direktno na vaš email i da vas pitam da li imate neku informaciju ili neku ideju kako mislite da proširite vaš medijum. U odnosu na to možete mi poslati ono što sam pitao, ali tako? Dobro. Jel može tako? Pa, sa vama da. Ja pozivam, ja kao slušalac pozivam sve naše ljude koji slušaju sada i oni koji ne slušaju, ali da budu obavešteni od onih koji slušaju, da se obrate vama. Dobro. U tom koji se zainteresovani. Ja? Dobro, to smo otprilike negde i rekli, evo, znači za sve one koji su zainteresovani. Prošli put kad smo pričali, kontaktirajte nas ukoliko ste zainteresovani, mi ćemo vam proslediti ono što treba da znate u grubim crtama, ukoliko ste zainteresovani dalje, onda ćemo se upoznati i napraviti neki zajednički projekat. Ništa se nije desilo, dobro. Evo, to moram da kažem. Recimo, to smo sad javno ponovo ponovili, a možda treba više puta i da se ponavlja. Mnogi ljudi i ne slušaju baš sad ovog trenutka, ali slušat će nekog drugog. Ujedno da vas pitam samo, šta je bilo s onim džinglom što ste ovaj pripremali? Mi pripremali? Ne, mi smo pozvali ljude da pripremimo, obećao nam je Neša Buntovnik s razlogom, rekao je da će potrajati neko vreme. Aha. I evo čekamo. Aha, znači radi se, ipak se radi na tome, je li tako? Pa radi se, on je obećao, sad dobro. Ja se iskreno nadam da će To bi bilo stvarno velika pomoć, mnogo bi bilo lakše za te upate. Smo o tome, baš onaj dan. Stvarno koji... zovem, ja kao slušalac sad ovog trenutka hoću da apelujem na naše slušalce u inostranstvu, da stvarno trebamo to da podržimo i da umjesto 4 piva mesečno popijemo 2, a ona 2 da pretvorimo u taj novac koji ćemo da pošaljemo. Zar to nije najjednostavnija stvar? Ja mislim da ljudi treba to da urade i stvarno ne bi bilo lepo da vi morate svaki mesec da imate problem kako ćete da opstanete. Evo, ja apelujem na naše slušalce kompletno. Hvala, Andrija.
Hvala. Eto, što sam teo samo da kažem, jer mene stvarno ovo interesuje, a možda bi dosta moglo da vam pomognem u tome, u toj nekoj organizaciji, i zato sam i ovo pitanje postavio, ono što je gospodin pre mene ovaj govorio. Jasno, nije nikakav problem, evo ja sam rekla, znači pošaljite nam to, pretpostavljam da će ljudi koji imaju normalno kod sebe sve te projekte moći da vam odgovore adekvatnije od mene. Normalno pošalju vam to što je potrebno, pa na osnovu toga da se napravi možda i neka mreža ljudi koja bi učestvovala u finansiranju jednog takvog radija, yes, kao što je Snaga, yes, narodu, da. Jeste, ništa, sad ćemo da pokrenemo tu temu i ja ću s vremena na vreme opet tako da pozovem ljude, ako mi to dozvolite, mm-hmm, javno, i ujedno ću i da vas kontaktiram, evo ja obećavam to, da ću vas kontaktirati u vezi takih informacija. Vaši. Evo ja kažem, da čisto napomenem, od petka sada, od 18 sati, mislim, ne mislim, znači mlađi ljudi će ovde govoriti o tome šta misli i ne misli. Super, bravo, odlično. Tako i treba. Baš. Dobro, da. Hvala puno. Hvala, Andrija, svako dobro. Evo, pozdravljam Teksa, šta se dešava sa Erdoganovićem, jedno od pitanja, zaista ne znam, čevo čoveka dugo nisam čula i stvarno nekako izmače mi to negde. Da, Dušan Pedričić je čistač, kaže Darko, ne znam šta je u pitanju, karikaturisti politike, aha, dobra karikatura, nema šta. Hvala na ovome. Evo i Bob nam je pristigao. Pozdrav Gagili, da nisi videla negde Kosmajica, traži ga Vučko. Dakle, novi crtani film za odlačenje pažnje građanstva, kao i uvek nova izmišljena afera koja će završiti kao Mišković. Udaljiti narod od aktuelnih događaja. Obrenovac, ljudi umiru gladni na jednoj pašteti, na Kosovu u demonstracijama ima povređenih, lažne diplome i tako dalje. Zašto sad Weber ima tu još koje kakvih epiteta na sad ne traži 45 minuta da u Kosovskoj Mitrovici zavede red šiptarima. Kosmajec, nova šećerna vodica za zabavu naroda, nikad čuli, ali evo sad je prisutan očigledno. Da, Cvetković kaže, pozdrav Dragane, jedna lepa narodna poslovica za tebi i sve žene Srbije, što žena hoće i Bog mora. Da je tako, gde bi mi kraj bio, nego nije baš tako, ajte. Da, ali pazi, možda tvoja poruka značajnija, kada bi žene neke stvari malo pokretale drugačije, bi se možda i ovde dešavalo, jel? Dragan kaže, sigurno se ne bi dozvolilo da ovakav radio dobije frekvenciju, pa dobro, toga smo delom svesni, ali barem bi morali da nam obrazlože zašto, ako imamo urednu sve što treba. Da. Aha, evo, David i Dejan Tadić. Dobro, ja se izvinjam, prosto ne mogu da uključim dva slušalaca preko Skype-a u isto vreme. Dragan kaže, Erdoganović je u banji zbog kuka koji je operisao. A, to li je? Pa dobro, nadam se da se dobro oporavlja. Čim je u banji, da je to onda proces koji dobro se odvija. U svakom slučaju, Dragane, hvala na informaciji. Sad jedno pitanje, dok smo stigli sa sprečavanjem ovog novog dešavanja oko Bus Plus kontrolora, znači postoji li naznaka da će, mislim, da li ste u stvari ti i tvoji ovako, da kažem, ljudi koji su gostovali ovde sa sve našim Draganom Šalajom, koji je bio ovde gost u radiju Snaga naroda, da li ste došli do saznanja na koji način planiraju da u stvari obuče, jeli, kontrolore, ili im daju ovlašćenja kao komunalnoj policiji, mislim, da li imate neka nova saznanja, šta se desilo, da li je neko bio još negde na sudu, ili to su svaka neka zanimljiva pitanja, a da isteramo to negde do kraja, da ih sprečimo da ipak urade neke stvari kako su oni naumili. Dobar dan. E, pomaže Bog, Dragana, Branimir ovde. Bog pomogao Branimira. Da, viđali smo se, ali tako? Čini mi se da da. Da, bio sam ja u dva navrata tu i sa onim drugarima i tako. Slušaj sad upravo sad što si imala razgovor sa ovim našim drugarom iz inostranstva, dakle, Kanade ili Amerike. Andrija, da. Andrija. Mm-hmm. Dobro, svejedno. On je iz Australije. Da, da, on stvarno vidi se da postoje želja se pomogne, mm-hmm, ali sad tu je onaj problem kako ne upasti u kanđe financijera, da, mislim, krivo da on mene pre svega krivo ne razume. Ja sam, koliko sam upoznao Milana i tebe, nisam upoznao ostali deo ekipe, dobro, Aršu sam upoznao i ovoga. Mm-hmm. Stvarno imate neki svoj koncept i to je stvarno za poštovanje, to je ono najvrednije u radiju, i sad svaka stvar koja bi vas uslovljavala
odnosno neki aranžman koji bi tražio od vas, recimo da nešto promovišete ili da nešto reklamirate, a što nije u principu po savesti, bio bi problem za radio. Bio bi problem, evo lični moj. Da. Ko je dao pare, dao je i to ni od koga se ne traži da da velike novce. Svi treba nekako da dođemo, da damo nekakav novac koji će omogućiti da stvar funkcioniše. Ali da se posle ne postavlja pitanje, nego da, kako da kažem, nego da se prepusti stvarno vašoj savesti da uradite najbolje kako možete. Mislim, to je jedini način. Ja tako shvatam da taj radio može da opstane. Ono što je važno napomenuti da nama trebaju ljudi koji razumeju da ovaj radio nije napravljen kao u smislu mom ličnom interesu, nego da je ovaj radio napravljen sa idejom kako pomoći zemlji Srbiji i narodu da se izbori protiv ovoga što nam se dešava. Znači da shvatimo da smo zajedno u problemu, da razumemo da smo okupirana država sa okupiranim medijima. I da, evo, mi smo pošli sa idejom daj da napravimo barem jedan medij gde ljudi mogu slobodno da govore. Da, da. Znači, ovo nije pravljen medij za jednog voditelja, za jednog novinara, za jednog čoveka, nego je pravljen baš ono što mu je ime, Snaga naroda, tačka. Da, da. Dobro, ali taj trud koji vi imate, vi ste ljudi od krvi i mesa koji trebaju da jedu, decu, to je normalno da su i to troškovi, ne samo troškovi prostora, tehnike, nego da su prosto i to. Vi ste se stvarno vrlo pošteno, da kažem, založili za celu tu priču i tako da su troškovi neminovni, mislim, neminovni. To jeste, ali moram priznati da su nam troškovi koliko i svaka redovna plata u Crnoj Gori, u Srbiji. Što će reći, neko me iz Crne Gore danas pominje, što će reći da ne prelazi nigde ona primanja čuvena od 50.000 ili 100.000, ko pominje u ovoj vladi. Da. Tako da mi smo bukvalno pokrili sopstvene životne troškove na najminimalniji mogući način i tu oskudeva. Da, da. Eto, stvari su jednostavne. Ko razume, zna o čemu pričam, svako ko živi u Srbiji. Evo, ako možete da živite sa 25 ili 30 hiljada u Beogradu, super. Ne, to ne. Pa to je to. To ne ćemo. Da. Pa da, da, da. Pa dobro što se tiče evo, da kažem, možda te tehnike tu bi možda mogao čovjek malo da se snađe, to ja kažem, koliko bi mogao tu nešto da pripomognem, ne lično toliko financijski, nego postoji nam dosta prijatelja koji se time bave, pa da vidimo kako može, prosto, tehnika možda malo da se napravi samo pouzdanijom i stabilnijom. Pošto vidim da imaš problem sa, recimo, slušalicama. Ja lično slušalice nemam, ali može da se iskopa, da se raspitam, da vidim šta je povoljno i pouzdano i da li bi neko bio darodavac, znaš. I tako, ako ima neko ko bi donirao jednu dobre sluške, jednu dobru miksetu, sad ima jeftinih mikseta, recimo, pošto ova naša krči, ovako kad to se da... to sam se raspitao, međutim, sad ove novije koje su relativno jeftine su jako nepouzdane, jer ipak se na njoj radi i onda dolazi do habanja. Pa ova je ishabana, nema kud više. Ali imam, kažem, bar 5-6 drugara koji se time bave, jer ja sam isto iz slične branše, pa može se čovjek raspita, prvo se vidi koji kapacitet treba. Mikseta, mislim, sam kapacitet, broj kanala i tako dalje, mogućnosti, pa onda se nađe nešto što je stvarno pouzdano, jer dosta tu... Jes, ovo je naša neka 8 kanala, ako se ne vremena, 8 je vamo 4, da, izlaza, to je to, ali nam, to je otprilike ono što nam završava posao, da. Da, pa ja sam se dogodio s jednim drugarom, pa ćemo navratiti za koji dan da se ovako vidimo, da pogleda, pošto on između ostalog ima nešto od ove opreme, pa dobro poznaje, prosto samo savjet, ništa više, i to je za početak dovoljno, da čovjek zna gde je. Naravno, naravno. Dobro, pošto inače nisam u ovim, trenutno u ovim temama i ne znam tačno o čemu pričate, nešto sam bio zauzet, ali samo, kažem, s obzirom sam vidio dobro želju da pomogne. Da, vidite kako, on se baš zalaže za to, da. A da ne postoji praktično jedan način potpuno transparentan, jer svugde hoće da se zakače sa PDV-om, ali ne samo to, ajde to u redu, nego hoće kontrolu, hoće sve da znaju, mislim, šta se brige, mislim, šta sam ja kupio svoje, mislim, tamo,
mislim, rođaki. Ne mora svako da zna, je li tako? Baš tako. Dobro. Hvala. Hvala, Branimire. Veliki pozdrav. Dakle, evo, Dragan Šulaj nam se javio trenutno na Skype-u da ga čujemo. Dobar dan, Dragane. Dobar dan, Dragane, i pozdrav tebi i slušalcima. Jeste, čujemo se odlično. Evo, dok smo stigli, šta se dešava? Zbog toga se javljam, nisam mislio inače se javim, ali već kad si pitala Miloš Piperin je dao, to je, ja mislim, bio negde koji dan, utorak, sreda, prošli, dao je, bio je kod sudije za prekršaje, dao je izjavu. Onaj dečko drugi, Dušan, nije se pojavio. Vasilije bi trebao u sredu da dobije presudu. Znači, neće biti daljih suočavanja, neće biti ništa. Znači, u sredu bi ja i on trebali da odemo do komunalne policije u Makenzijevoj. Očekuje presudu, a verovatno ćemo posle toga zajedno tići da se ja pre odmora raspitam dokle je stigao moj slučaj. Pa dobro, da li vam je to u nekom terminu kada bi recimo posle toga mogli da navratite ovde da se vidimo, da znamo čemu se radi ili bar da me kontaktirate? Mi smo negde verovatno išli oko 11-12, tako da je vrlo realno recimo da posle 3 bi već možda ono mogli da... Pa hajde, dođite onda do naše prostorije ovde da vidimo dok se stigli. On će znati, znači Vasilije će znati šta je presuđeno, a ja ću imati neku bližnu informaciju dokle je moj slučaj stigao. A Miloš je tek dao prvu izjavu, sad šta će biti, nemam pojma, tražio je on suočavanje sa ovim kontrolorima. Ima utisak ovako da je ženski sudi u pitanju, da je onako dosta bila, da kažem, sa razumevanjem, što naravno opet ništa ne znači. Naravno, dok ne dođe, da. Eto, vidjet ćemo onda, znači, vidjet ću sa Vasilijem, pa možda, ono, 99... Ukoliko ne budete imali nekih drugačijih obaveza i planova, ja bih vas molila, eto, ti i on vratite ovde i ujedno trebalo sam da se čujem i sa Vasilijem, odnosno da razmenimo neke informacije, nisam dobila ništa od njega putem maila, pa bih te molila, znači, da ga podsjetiš samo da mi prosledi ono o čemu smo razgovarali, da bismo mogli da napravimo. On kaže da je nešto slao, sad možda nije dobro mail. Meni nije stiglo ništa. Šta znači, ajde, proslediću ti još jednom moj mail, pa mu prosledi da vidimo o čemu se radi. Okay, ali onda ništa, u sredu se vidimo, pa ćemo da ispratimo. Važi. Važi, veliki, veliki pozdrav, ja vam čujemo se, naravno i vidimo. To je otprilike ono, znate o čemu govorim, kogod je pratio, gostavili su i Dragan Šlaja i još njegove 4 prijatelje kod mene ovde u Srbiji, zemlje čuda, gde su ljudi izašli upravo sa tom pričom oko BusPlus kontrolora i razumevajući da imaju određena prava, a potpunog apsurda, naravno, onome što se dešava u našem pravosuđu i svemu onome u autobusu, o tome da ne govorim, jel? U svakom slučaju, pred nama je, probat ćemo da istaramo što možemo, što se neke pravde tiče, sad koliko idu prava i pravde pod ruku, to je veliko znak pitanja, ali sa druge strane, barem možemo da istaramo ono što je nelogično, da bude logično. Dax kaže, da li postoji šansa da se otvori poseban fond samo za širenje, to jest dobijanje frekvencije pored ovih uplata za opstanak radija, recimo da odredite koliko vam tačno treba para da sakupljamo taj fond polako. Ne znam, evo možemo da napravimo i tu neku varijantu, zaista ne znam da li postoji ta mogućnost. Ajde, to bih morala da pitam, hvala na ideji, u svakom slučaju ne, nisam u tom toku. A, kaže Dida Crnogorka, davno je rekao da postavite na sajt ili FB šta vama od opreme treba, uvek neko nekoga zna ko ima nešto. Ja, dobro, neću ovo da komentarišem. Da nam prije kafa u svakom slučaju. Šta kaže Ljiljana? Mali prodaje građevine da bi popunio rupu u budžetu. Večeras da čuješ na studiju B šta je lepo sredio Mali u zagradi Kjepec. Danas bio sastanak o budžetu Beograda. A sve moguće. Ono što je zanimljivo jeste da niko više ne pominje, jeli, odgovornost upravo Malija vezanog za ono što se dešavalo u Obrenovcu kada je 16. poručio građanima Obrenovca da ne izlaze iz svojih domova, da su tu, jeli, bezbedni, pa se ispostavilo da nisu. U svakom slučaju to se nekako više i ne pominje. A u ostalom, što bi se bilo što i pominjalo u Srbiji, što bi zahtevalo nečiju odgovornost kada može da se igra. Eto, to je način kako preživjeti u Srbiji zemlji čuda.
Dakle, nazad u Srbiji, zemlji čuda, ništa novo, otprilike čuda se i dalje dešavaju, samo da vidimo otprilike šta mi je Emić ovde još poslao zanimljivo od tekstova, osim da se Koštunica, jeli, ponovo vraća u politiku ili se bar dvoumi oko toga. Da, evo ovde nešto ovako sa pakosnim osmehom za vreme vikenda provukla se vest da su monasi na Svetoj Gori odbili da pričeste Vitalija Klička. Da, videla sam to. Sada gradonačelnika Kijeva, jer je delovao protivno shvatanju pravoslavlja. Kaže, šta mislite, da li bi naš patrijarh jednog dana isto postupio prema Vučiću, Nikoliću, Dačiću, ali ne gradi se pokajnicu, bajčite ni uzalud, zar ne predsedniče, pod znacima navoda. Mićin komentar, a ono što Kurir, jeli, upravo saopštava jeste, kaže, sramota srpsko zdravstvo, najgore u Evropi, i dalje ide članak, evo, vratit ću se i na to, ali evo, Dejan zove, pa da čujemo još jednom Dejana. Dejane? E, zdravo, Dragana, Dejan Tadić ovde, ja se izvinjavam svim slušaocima kojima sam možda danas, evo, drugi put se javljam sada dosadan, ali javljam se povodom jako ozbiljne teme koju ste pokrenuli, koju sam ja sporadično onako mogao čuti. Radi se o načinu finansiranja Radio Snaga Naroda. Da? Šta želim da predložim? Ne samo da želim da predložim, mi se ovde vrlo malo možda i poznajemo, Milan me zna dosta dobro i posetio me, šta hoću kažem, posjedujem ja određene veštine za mnoge stvari, kao i svi mi, u ostalo imamo neke neskrivene, je li tako, ili skrivene zapravo talente. Mislim da ovaj radio, što su me mnogi ljudi kontaktirali putem Facebooka i od preko, naročito naši građani iz dijaspore koji, kojima se zahvaljujem ovim putem, imaju poverenje od mene da sa mnom podele takve misli vezano za finansiranje ovog radija. Naime, svi predlažu jednu stvar koju sam im morao odgovoriti da je trenutno u ovoj konstelaciji snaga naravno svakako nemoguća, a radi se o tome da su predlagali da to bude akcionarsko društvo. Dakle, ne može Radio Snaga Naroda biti akcionarsko društvo, jer mislim da su utemeljivači ovog radija, jel tako, pokret Dveri, jel? Da, da. E, dobro. Pokret Dveri, utemeljivači ovog radija, smatraju da bi na taj način neko putem nekog određenog vrste kapitala i u skladu sa pravom svojim, ako je akcionar, mogao i imao pravo da utiče na uređivačku politiku, a ovaj Snaga Naroda je sve, samo ne to. Tako. Dakle, pošto je sve, samo ne to, ja predlažem i kako vidim i smatram da delim mišljenje svih slušalaca Radio Snaga Naroda, i nadam se da će ovo snimiti se i otići u etar i da neko može pogledati reprizu, upravo što sad govorim, smatram da su sile osovine u Radio Snaga Naroda, pre svega vi, Dragana, Milan, Marko i ta jedna fenomenalna, fantastična ekipa ljudi koju ja stvarno, evo, nisam ni mogao da zamislim da se na jednom mestu, a naročito u ovakvo ograničenom prostoru, da tako kažemo, javnosti, nađe tako velikih, tako velikih velikana, tako odanih ljudi, odanih jednoj ideji, zbog kojeg ja mislim i da Radio Snaga Naroda postoji, i zato sam se i uključio u aktivno učešće i ne krijem da sam i barem jednom dao, za mene su to sredstva nekakva, za nekog su solidna, ali dajem, dao sam i za Radio Fokus, i sada ću napraviti tu jednu jako bitnu paralelu i dati predlog za Snaga Naroda. Dakle, ja sam pomogao i Radio Fokus u vreme dok je bio isključivo predstavljan kao narodni opozicioni, skriveno mišlju da dođu ovi koji su sada na vlasti, i bio sam prevaren, kao i mnogi. Yes. Da bi kasnije čuo od vlasnika tog, kako se zove, Radio Fokusa, da ko hoće da dođe u predizbornoj kampanji da gostuje na tom radiju, za koju sam ja dao, sredstva su kakva god za nekog su značajna, je li tako? Naravno, svako sredstvo je značajno za onoga koji daje. Kaže, tako. On je rekao, i to sam kritikovao na njegovom radiju, neka donesu toliko i toliko novca, tarifa postoji, pa mogu da se prezentuju. Dakle, šta hoću da kažem za Radio Snaga Naroda i šta predlažem?
S obzirom da sam ja, pošto trgujem na svetskim finansijskim tržištima, i to ozbiljno govorim, kogod da se predstavlja ili nije, mene svi dobro znaju, iz toga sam izdao i knjigu i stvarno tu stvar rasturam. Ja sam putem meni mitinga emitovao svoja trgovanja, čitav svet je mogao da gleda u jedno određeno vreme, pre izdavanja knjige, da vide da sam ta ja, da ja to znam da radim i tako dalje, ali svega ovde ima prevaranata. Ja predlažem Radio Snaga naroda da vi kao novinar, kao okosnica Snage naroda, napravite jedan zvaničan sastanak, tete-a-tete, da se najavljuje 15 dana, a pre toga da se taj zvaničan sastanak u samoj najavi napravi i ogradi. A ja, poznajući Boška, poznajući Glišića, Tvrdišića, fenomenalne momke, čista srca i čiste duše, i mislim da ste i vi zato na tom radiju i tako dalje došli, ne sumnjam da će oni potpisati ako je potrebno, zareći se ako je potrebno, znate, trpi papir, sve trpi, sve i svašta, da i kada dođu u mogućnost, a mi se svi borimo da u Srbiji se odbrane nacionalnih interesi, da Srbija ekonomski bude stabilna, jaka zemlja, svoj na svome, da svaki Srbin, ma gde živeo u svetu, bude ponosan na svoju zemlju, da uvek može ovde doći, bezbedno raditi i biti ponosan stvarno, u stvarnom smislu reči, što je Srbin. Da. Dakle, mi znamo, imamo zajedničku ideju i ne sumnjam da će Boško i cela ekipa pokreta Dveri, ja nisam u političkim strankama, ne znam da ću ikada biti. Ako sam negde i pritekao da me neko iskoristio, više sigurno neće. Dakle, ja sam jedan intelektualac za sebe, svi smo mi intelektualci, koji se borim za ovu zemlju jer je volim, na njoj sam rođen, i za moju decu i moje unučadi, da ne budu sutra robovi. Dakle, svi imamo isti interes. Ideja je da od Radio Snaga naroda napravimo stvarni, a to mislim i da jeste, i svi smo tu, treba da se omasovimo, nacionalni srpski interes i brend. Dakle, ako to hoćemo, onda i pokret Dveri će se saopštenjem kako god, potvrdom kako god, ja nisam stvarno prisustvao, u slučaju sutra, kada dođe u mogućnost da menjaju ovo društvo, odstupiti od Radio Snaga naroda u smislu mešanja u bilo čega, kao što to sad radi Petar Komjanović Radio Fokusu, jel? Da. Dakle, da ostane tu gde jeste sada, je li tako? Tako je. I da bismo to postigli, ja mislim da u samoj najavi, u tom džinglu, kroz ove emisije, može da se stvarno, stvari to je već istina, jer svi smo mi ovde zato što u to verujemo, u tu ideju nacionalnog brenda Snaga naroda koji će biti neutralan, nezavisan što i jeste, gde može svako učestvovati i reći. Zato od vas zahteva da napravite u 15 mjesec dana, pomoći ću vam u ovom mini meetingu u kompjuterskom delu za dijasporu ili naše rasejanje. Dobro. Za sve Srbe. Napravit ću jednu zatvorenu mini meeting konferenciju, dakle, gde oni daju telefon, adresu, ime, prezime, ne može upasti niko, teško može upasti meni, jer ja sam u ovome jako dobar u elektronici. Dakle, ne može upasti ko nije dobronameren, ko nije pozvan, ko nije i tako dalje, ako me razumeš, to je ograničen broj ljudi, od 200 do 1000 ljudi tu može ući u tu konferenciju, gde biste vi novinari imali sa vaših pozicija da god ste učešće i da mi tu nešto u tom pravcu finansiranja s jedne strane dogovaramo. S druge strane, da se najavljuje jedan skup na nekom mestu u Beogradu, donatorska konferencija, kako god da se nazove, ali i gde će svi pojedinci moći uzeti učešća, dati za taj pravac kako finansirati, napraviti se taj neki troškovnik normalnog za sve vas, plate i tako dalje, niko ne može tu džabe, lako je meni sednem, trgujem i slušam vas i da sad se tako izlazi zezam ili ne i dam učešće, ali vama je najteže. Vi ste se odvojili od svojih života, od svoje porodice i radimo svi u pravcu jedne, dakle, ideje. I da se na toj donatorskoj konferenciji stavi jedna kutija, normalno, ono, ne kažem ja sad da je to nešto problem. I ja sam protiv organizovanja bilo kakvih koncerata, ježim se kada vidim da neko organizuje humanitarni koncert gde pevaju pevaljke za neko jadno, unesrećeno dete. To je sramota ove države. To je sramota ove države. Tako je, ova država bi trebalo da izdvoji ta sredstva tako mimo je, toga. Tako je, sistemski to treba rešavati, a ne da ja sad moram neku pevaljku dovoditi koja će tu polugola da igra i skače, da bi neko dete koje će tu biti, morati biti prisutno i tako dalje, koje možda i nije toliko do tih stvari, znate. Jasne. Ali neću to da zalazim.
to je pitanje društva i odnosa prema ome gde mi... Ma uopšte je suludo da se zdravi, veseli ljudi dobro zabavljaju da bi skupili novac za bolest. Tako je. Dakle, ja sam za to. Da se tačno zna zašta se saziva, da se najavljuje ako treba mesec dana, dva meseca, za septembar, evo, pošto idu letni period, nije bitno, ja znam da je teško. Pomoćemo koliko možemo svi, neka, ako me sada svi slušaju, da uplatimo, da opstane ova čitava priča, jer ja verujem u ovu stvar i mislim, ponašam se tako iz razloga što jedino što ću tražiti, i mislim da svako od nas treba traži, pa čak i vi novinari, da niko nema nikakav povlašćen status na Radio Snaga naroda, da se zvanično zovu ispred Snage naroda svi zvaničici ove države, svi koji upravljaju i odlučuju našim životima, da se kaže pristali su ili nisu, da im se objasni o kakvom se radio radi, možda nisu dobro upućeni, ko je za tog radija stoji, stoji sav srpski narod i ovde, i u rasijanju, i u sve većoj masi, i mi hoćemo samo istinu, hoćemo odgovore na pitanja, gde je novac nas, poreskih obveznika, što se troši budućnost naše dece i tako dalje. Dakle, isto ta pitanja, hoću da se postavljaju i Bošku, i bilo kome iz Potetaperi. Naravno. Znači, ista da ih rastresamo kao što rastresamo i vlast. I uvek više vlast. I sutra, kada Boško i ovi budu na vlasti... Da moraju isto to da odgovore. Tako je. Samo pod takvom idejom smatram da će ovaj radio imati budućnost, dugoročnu budućnost, perspektivu i stvarno postati brend i preliti se u radio zvučnike, da tako se izrazim, gde će moći i svi ostali da putem radija slušaju, a sutra možda i kablovske televizije, a možda prodremo i na neku od televizija u neke termine, ko zna. A možda i mi organizujemo, kao svi ukupno, narod. Govorim narod. Zato molim svakog onog koji ovo sad sluša, da mu ne bude teško, da umesto paklice cigara, proti koje sam ja inače, poroka, bilo šta uplati za Radio Snaga naroda, zapravo za našu zajedničku ideju, zapravo za ove ljude što sada provode ovde vreme i što se trude i svi zajedno se zapravo trudimo da se stvarno u Srbiji sačuva ono što se sačuvati može, promeni slika u Srbiji onakva kakva treba da se promeni u ovom našem svetu, a ne da mi se smeje tamo onaj iz Hrvatske Hrvat i da kaže šta ste to sebi dozvolili i tako dalje. Dakle, svi u jednu ideju, svi u jednom pravcu, kao veliki i večiti opozicionari, da čujemo istinu. Eto, toliko. Hvala Dejane, i ovo je bilo sjajno, meni se dopalo. Hvala. Hvala. Svako dobro, naravno, da, pogotovo mi se dopalo ovo sa... Jeli, da smo mi ipak srpski nacionalni brend, so, mi ovako i jesmo. Znači, to je prilike ono što zajednički možemo da razumemo, zaista jeste tako. Evo, pozdravljam Jovanku, ona mi je poslala link, malo prvo što se čulo, nekako mi je pobjeglo vezano za, ako se ne varam, a mislim da se ne varam, da, udruženi sindikati i policije, o Vučiću, Volinu i Stefanoviću, YouTube je u pitanju, snimak odatle i videla sam to. Ajde vidjet ću, možda nešto i pustimo od toga, ali u svakom slučaju da, zanimljivo izlaganje. Branko je poslao, evo ako, dakle, ovo je vic, ako se ne varam, da, razgovaraju dva Piroćanca, kako ideš na posao, tramvajem, pa u Pirot nema tramvaj, pa nema ni posao. A gde ga ima? Bilo bi moje pitanje. Milko kaže, Dragana, pozdrav, apsolutno se slažem sa čovekom koji je govorio o Radio Snaga naroda, mislim da trebamo svi da podržimo njegovu ideju, veliko mu hvala, pozdrav od Milka. Meni se, da, dopalo, ovo su neki baš ovako konkretni, da kažem, predlozi otprilike šta bi trebalo i kako raditi i mislim da bi moglo i tekako dosta toga da se uradi upravo tim putem i svakako ovo što je značajno jeste da radio definitivno bude to što jeste, Snaga naroda na kraju krajeva. Da, utemeljivači i osnivači ovog radija su pokret Dveri i mislim da upravo na tim idejama koje same Dveri nose u smislu utvrđivanja odgovornosti i okretanja sopstvenoj državi, ponašanju domaćina u svojoj kući otprilike, to su neke ključne stvari koje same Dveri propagiraju i negde mislim da je to jako važno za opstanak Srbije i da su to Dveri normalno i postavile kao osnov svega i verujem da je većina ljudi kao ja koja se našla u čudu, recimo on, moje lično iskustvo govori upravo to, ja kad sam se vratila ovde u Srbiju posle dobrih niza godina provedenih u Crnoj Gori,
s obzirom da sam dostavila upućena na samu crnogorsku političku scenu, neke stvari ovako iz Srbije su mi pomalo i promicale i kad sam se vratila, ostala sam zaista zapanjena. A došla sam 2010. ako se ne varam, da, i zaista sam ostala zapanjena količinom nenormalnih stvari koje su među vremenu desile ovde u Srbiji. Nekako kada, bez obzira što je Crna Gora tu na dohvat ruke, ipak ste udaljeni od sobstvene kuće dobar kilometraža, upućeni na neka druga dešavanja, nemate vremena i tako dalje, onda vam promiču stvari, bez obzira na dolaske. Ja sam dolazala samo vikendom ovde, i to jednom u mesec dana, i onda prosto čovjek se okrene svojoj familiji pa nema vremena da prati neka druga dešavanja. Kažem, bila sam zaista zatečena promenama u Srbiji koje su bile toliko očigledne onome ko dođe sa strane i vidi da je to sve otišlo nagore. Znači, ne možete da se uhvatite za jednu jedinu stvar u zemlji da kažete da ovo je sada dobro. Jedino što se promenilo u Srbiji u smislu punih očiju, a praznih stomaka, to su izlozi. Za vreme Miloševića je to bilo drugačije, imali ste sve, znači, prazno, s tim što su ljudi nekako preživljavali, nemam pojma kako, znači, ipak 10 maraka je bilo ogromna lova, pa ko je ima na Paberčiju putem neke sive ekonomije, mogu i da živi, ohoho, raskalašno. Situacija je sad obrnuta, imate pune izloge, zaista ima svega, radnike koji su obespravljeni, ljude koji su gladni. Ono što je glavni pokazatelj, bez obzira na to koliko se mi trudili da izgledamo kao pristojno, činjenice da ljudi idu poprilično loše obučeni, ako ništa drugo, bar se vidi da je izuzetno jeftino i u tom smislu da jedva preživljavaju kraj sa krajem, a sad da bude crnije i gore, garderobe je još i najjeftinija stvar u Srbiji. Sve suštinski ode na hranu koja je nenormalno skupa, pritom ne garantuje kvalitet, niko više ne garantuje uopšte za ono što se prodaje po prodavnicama, za sve morate da gatate, morate da nosite lupu sa sobom da biste pročitali deklaraciju, a i to možete da postavite pod znakom pitanja da li je dobra ta deklaracija, da li je dobro ispisana, jer niko nema obavezu da to poštuje, čak i ako neki zakoni postoje koji nešto kao propisuju, niko ih ne poštuje, mislim, sudije ne poštuju zakone u zemlji Srbije, a kamoli to poštuje neko drugi. Jer na kraju krajeva zašto bi? E, ima on tamo burazera, kuma, prijatelja sa kojim će da završi sve, platit će ono što treba da se plati i baš ga briga. To vidimo na kraju krajeva iz primjera Matijevića, koji, evo, afere oko njega se vrte i vrte i vrte, njegove sve radnje uredno rade, ljudi stoje u redu, kupuju meso, niko i ne pita da li je to meso ispravno, bez obzira na one napise u novinama, iz razloga što je najjeftinije. A ljudi bi malo i mesišta da pojedu, mislim, s obzirom da se to dešava jednom u dva puta u mesec dana, jer ne mogu da priušte sebi značajniji obrok mesni, to je činjenica. Znači, kupuje se nekakva kancerogene i parizeri i ostalo, mislim, što je jeftinije. Niko o tome zaista u Srbiji ne vodi računa. Bojim se i da niko neće, da nekako nam je sve promaklo. Ljudi su potonuli, dosta idu pognutih glava, zatrpani raznoraznim informacijama tipa, evo, Kosmajca, Šarića, šefova policija, koje kakvih, Jovanovića, Mića, da li imaju ili nemaju doktorate. Mislim, koga zaista u Srbiji za to briga ako ne može da obezbedi sopstvenu porodicu, a činjenica je da ne može. Tako da, ako, mislim, da, došla je situacija da morate da radite i po dva i po tri posla ako želite da bar iole pristojnije živite, pritom da li imate snage, volje, zdravlja, to je drugo pitanje, a ono što je najznačajnije u celoj toj priči, ne možete ni da obezbedite sebi dva ili tri posla, zato što imate nekog tamo, recimo, privatnika za koga radite, koji kaže tamo negde da trebalo bi da imate neko radno vreme od 8 sati, ali privatnik smatra da vi treba da budete njemu na raspolaganju 24 sata, tako da stvari su potpuno, potpuno otišle nizbrdo, a evo Milko se upravo uključuje putem Skype-a, pa da ga čujemo. Dobar dan. Dragana, dobar dan, poštovanje. Takođe. Želeo bih samo da vam postavim na pitanje šta je pristojan život. Da li možete da mi odgovorite?
Kako da ne, ja mogu da odgovorim šta je pristojan život za čoveka, negde od prilike da ja, ako sam otišla na posao, radila, sebi i svojoj porodici obezbedila da možemo, eto, popodne da provedemo tako što ćemo brinuti jedni o drugima umesto o financijama. Da. Recimo. Da li može, molim? Recimo, jedna od definicija. Da. Da li možemo sada da zamislimo koliko su ljudi sami donekle krive? Evo, pominjate samog Matijevića, primjer radi. Uh-huh. Zašto, recimo, koliko ljudi ima samo u Beogradu, koji su došli u Beograd, ajde recimo da nađu posao. Žive u tom Beogradu, našli su neki posao. Rade, uh-huh, zarađuju novac, od tog posla od kog prime platu, daju jedan dobar deo za stan, ostalo je za život, njima ne ostane ništa. Znači, šta hoću da kažem? Hoću da kažem da je mnogo bolje da su ostali tamo gde su prethodno bili, a ja to mogu da potvrdim, znači, ovu priču kad god hoću, kad god hoćete, nekome ko bi hteo da sede ispred mene, pa da mu činjenično dokažem da je to tako. Znači, bolje je da je sedeo tamo i iste te sate uložio, koliko ulaže kod nekog privatnika, na svom posjedu. To sam jednom pričao, i je slično ovu temu smo pričali, ne znam samo da li sa vama ili sa Milanom. Mm-hmm. Međutim, kompleks kod naših ljudi je strašno razvijen, znači kompleks niže vrednosti. Njemu je mnogo bolje da dođe iz Beograda u svoje malo mesto sa BG tablama i da vide ljudi da on je uspeo u životu, nema veze što se on u Beogradu muči, što krpi kraj s krajem, a garantujem vam da bi na tom posjedu koju mu je ostavio džed ili ne znam otac ili ne znam ko, mnogo kvalitetniji život imao nego što ima taj koji vodi u Beogradu, ali samo zato što kompleks nižih vrednosti mu ne dozvoljava da to uradi. A ja garantujem. I ja verujem, Milko, mislim da ima dosta istine u tome što govorite. Mada, ja moram da priznam da kad god sam tako neko izlaganje slušala ili delom iznosila, samo sam stavljala jednu zagradu u celoj toj priči i zaista možda će zvučiti da se uvek vrtim u krug, ali je činjenica da je to nametnuto putem medija. Jer vi na našoj televiziji ne možete da vidite nacionalne frekvencije, ovde govorim o RTS-u. Vi ne možete da vidite šta se dešava u Srbiji. Mi imamo bukvalno RTS koji je beogradski faktički televizija i koja plasira isključivo, ako pogledate, reklame koje se plasiraju putem RTS-a, pa to je samo ono što ima u Beogradu i za čim ljudi u suštini ostanu da žude. Sve mi je to jasno, sve to vidim, zaista sve vidim, pratim dosta mediju, mm-hmm, ove naše. Međutim, ne mogu da shvatim da ljudi toliko degradiraju sebe. Jeste. Da im je preča televizija. Ja sam pre šest godina, ne znam, to sam vam pomenuo. Znate što sam htjela da napravim? Razumem, ali evo vam jedna paralela. Negde smo, mislim, baš mi o tome razgovarali. Ja sam pričala sa prijateljem koji živi u Danskoj. I sad kaže čovek, koja je razlika između, recimo, ajde samo tih osnovnih potreba između Danske i Srbije? Kaže, ti ako imaš, recimo, kupio si plac na vrhu neke čuke i tamo si dobio dozvolu da izgradiš svoju kuću, ono što će ti država zasigurno obezbediti, jer na to imaš pravo kao ljudsko biće, jeste put, jeste struja, jeste voda, način, znači, putem kojih komuniciraš, odnosno telefon, i ono što je suština, pored tog puta, ti ćeš dobiti autobusku stanicu. Da. A mi to nemamo u Srbiji. Ali sve uplaćujemo. Tako je. I ljudi beže odbija, od nameta koji, zašto bi plaćao nešto što nemam? Da se razumemo, imamo mi i dalje ljude koji se bore i opstaju tamo gde su, ali sa druge strane veliko je pitanje koliko će to još trajati ako imaju državu koja kaže, ma baš me briga za tebe. Pa neće dugo, iz tog razloga smatram da treba da počnemo da se budimo i da delamo nešto. Znači, uh-huh, trebamo sa reči već jednom da pređemo na dela, kako nas ne bi pokrila tama tih ljudi koji vladaju. Znači, a verujem, uskoro će nas pokriti tama ako sve ovako nastavi da se odvija kako jeste. Tako je. Jer ako im dozvolimo, a dozvolili smo im mnogo, preterano mnogo, dozvolili smo im 50 poslednjih godina. Znači, eto da budem realan. Uh-huh. Ako im dozvolimo, znači nas se tama prekriti nećemo ni osjetiti. Ni osjetiti nećemo. Uh-huh. Da ćemo biti sopstveni robovi na svojoj zemlji,
da ćemo biti, znači, u nekom kamenom dobu, ne od civilizacije, da ne pominjem ni C. Znači, vratit ćemo se u neko kameno dobu. Pa pogledajte samo koliko su ljudi obespravljeni, recimo, pogledajte koja je cena zemlje po Vojvodini. Daje se u bescenje najplodnija zemlja. A zašto? Opet iz tih razloga što vi nemate tamo gomilu stvari koje bi trebalo da imate, a daće se nekom bogatašu i odnosno tajkunu koji će tu napraviti ono što njemu odgovara. Da. Sve je upropašćeno. Da. Nažalost, tako je, ali smatram da ovaj dečko, Dejan, jel se zove, da. Jako dobru ideju je dao i to mi sjajno. Se jako, zaista bi trebali da podržimo tog, tu njegovu ideju i da se na tom radiju okupimo i da delamo nešto. Podržavam i potpuno je pravo i ovo je nešto što će sigurno normalno preneti tamo gde treba i svakako ću kontaktirati Dejana da vidimo sa nekim malo konkretnim stvarima, znači da izađemo i da probamo nešto da uradimo. Ja sam iduće nedelje, Bože zdravlje u Srbiji, mojoj najlepšoj zemlji na svetu. Znači, bez obzira što je sve tako, to je za mene jedna divna zemlja. Sigurno ću vas poslati. Hvala Milko i ovo očekujemo vas. Molim, prijatno sa nebude. Prijatno, svako dobro. Dobar dan. Da li je neko još uvek strpljiv ili izgubio strpljenje? Još jednom dobar dan. Ne, neko je izgubio strpljenje na telefonskoj liniji. Da obratim samo pažnju šta kaže Ljiljana. Evo, Dragana, elektrodistribucija prestala da traži. Da, o tome smo govorili. Šabić je, kaže, izdejstvovao to. Jedinstveni matični broj zbog poverljivih podataka, obustavili su davanje matičnog broja i oni koji su već dali taj broj mogu da ga ponište, javile vesti, odnosno RTS javlja. I videla sam, znači, tu informaciju jutros, eto, dobro je da me Ljiljana podsjetila, hvala još jednom na tome. Videla sam, znači, da suštinski ipak neke stvari mogu da se obustave i promene, tako da ćemo sad probati možda da kontaktiramo Šabića, da ga pitamo šta će da uradi po pitanju ovih ovlašćenja Bus Plus kontrolori, recimo, jedna od stvari koja bi možda mogla da prođe. Evo, Ljiljana kaže, sad zamisli, samo ja znam tri osobe koje su izgubile vreme da odu u elektrodistribuciju. Dobar dan. Halo, dobar dan, Miloš. Malo glasnije, samo nisam... Da, na čovjeka, Miloše. Miloše, dobar dan, Miloše, drago mi je. Pa taj Šabić, ja bi nesetio, koji njega još sluša, on je onako brzo priča, pola ga čovjek razume, pola ga i ne razume. Znate šta, jedan dan čujem ko zaš na radiju, znam da je Beograd naseljen. To je jasno svakom u Srbiji, ali pazite da 80% stanovništva živi na 20% teritorije, to neko lepo je precizno izračunao, to je zaprepašćujući. Ako ja putujući radeći posao koji sam radio, vozač u jednoj firmi u kompaniji ovdje u Aranđelovcu, da svašta nešto putovao, video i malo po Evropi, malo i po Americi, sve sam okolnosti. Ali šta sam htio da vam kažem? Gledajte, ja sam 5 godina u penziji radeći neki težak posao koji je bio u nekom beneficiranom stažu. Sad ako je inflacija zvanična, kako ćemo se romašiti, Bog zna do kakvog ćemo dna doći. Ja se pravo da vam kažem, plašim jeseni, šta će tamo ovo biti. 50% inflacija. Da je moja penzija, u kojoj sam 5 godina, znači trebala da bude 50% veća. Tako. Da. Samo na inflaciji. A o hrani da vam ne govorim. Da neki dan se vidim s nekim prijateljima koji su ostali pri toj kompaniji, a rade na carini. Skoro 100% hrane nam sad uvoze. Znači. Prvo su nas tukli sa tim harpom, potamanili su nas. Znači, mi sad jedemo bukvalno iz septičkih jama. Oplivali smo, da ne kažem, u sobstvenom čega, jel? I sad se to bože uvozi hrane iz Grčke. Mislim, ja prvo ne verujem da u Grčka neku hranu može da proizvede, a i Bog zna šta se tu radi Monsanto i šta sve tu stiže, kakva semena. Tako dalje. Tako da, pravo da vam kažem, ja sam vrlo zabrinut, znate, ja imam unuku već pa ima 6 godina i kad god kupi neke gricke, ali vi ne možete više tu ni da pročitate ni šta tu ne može tako. A da vi upozoravate sve na vreme. Ja sjećam kod tog Matijevića, putujući po tom Novom Sadu, ja kažem, pa kupujem hranu za pse. Jedna žena trči, kaže, nemoj, kaže, otrovaće psa. Šta reći? Jest. Šta reći, gospođo Dragana? Ja ne znam, neka me Bog u pomoći, ja ne vidim nikako dobro, nadam. Eto, slušajući vas, malo me to drži, da, što bi rekla moja baba pri pameti, a ovo sve drugo,
Znate, evo, Bog nama sve u Aranđelovcu dao, samo pameti ovde nema. Nadam se da ćemo je povratiti ako krenemo što više o ovoj priči, iako naravno što više ljudi ovo čuje, verujem da će morati da dođe do neke značajne... Konstituisana nam je nova vlast. Znate, mi smo imali lokalne izbore i prvo šta su uradili, prvo su otišli na službeno putovanje u parku. Znate, a mi sad u parku u Vukovičke Vanje koje, ajde da iskoristim da kažem nešto, to je reklama, možda će biti malo jaci reklama, 22 hektara lepote kakve Srbija ne. A ovde sad preko 20 pasa lutali, sad mi zovemo, molimo, kumimo. Znate, sad živimo u državi u kojoj se imaju veće prava nego ljudi. Tako je, da. Tačno znamo, vi ste slušali. Znači, ali možda da budemo precizni, veće prava nego Srbi. Veće Svi tamo, drugi imaju veće pravo od Srba u Srbiji. Ako, ajde sad da kažemo i to. Ako se neko izjasni kao cigani, upiše se da, u školu. Na konju, da. 60% ima bodova u odnosu na Srbe. A se čujem, srpska deca izjašnjavaju. Strašno, znate. Mi znamo tačan broj, čujem podatak pre neki dan koliko pasa i mačaka ima u azilu u Nišu, koji su pokupljeni po ovim poplavljenim područjima, a mi još ne znamo koliko se Srba i Cigana potopilo, pošto tamo žive uglavnom Obrenovac i Šabac, živimo i jedni i drugi. Ali imamo podatak da je 100.000 bespravnih kuća sagrađeno, pa ćemo videti kako će da prođu jedni, a kako će prođu drugi. Upravo tako, čak sam čula, evo to što govorite, čula sam čak i za informaciju recimo vezanu za Obrenovac, do duše neprovereno i tako je uzmite, ne bih da plasiram dezinformacije, ali recimo ono što sam čula od ljudi koji žive tamo, između ostalog jeste i to da recimo cigani koji su dobili one kontejnere od Đilasa u kojoj su bili smešteni na ulasku u Obrenovac kao naselje njihovo, da su oni posle ove katastrofe od poplava tražili i zahtevaju stanove. Da, samo jednu garsonjerku, ništa više. Znate, znate šta, isplivaće tu mnogo mulja na površini. A oće sigurno. Mnogo mulja. Pazite, bilo je tu i miniranja, bilo je tu žrtvovanja nekih delova. Da ne ulazimo tu. O tome će morati zvanično nešto da se kaže. Neće moći to da se prećuti. Otvarane su tamo neki, da voda prođe, da uđe u kopove. Pa mi minirano je tamo nešto, svašta nešto. Da ne pitam nešto što ne mogu da 100% da tvrdim. Znači, ima u tome prljavštine samo tako. Pa dobro, naš narod je uvek znao otprilike ono što se kaže, jel, gde ima dima, ima i vatre. Nikad se nije ništa pričalo o džabe. Znači, da, neko je znači uvek je dao, tako je. Kao ono priči, nekom rat. Ja, jeste, baš tako. Da, dobro. Hvala vam, Miloše. Tako dobro želim, slušam vas, to mi daje malo, hvala, malo snage, ne radio snage, nego snage uopšte. Znam, to daje snagu svima nama i širit ćemo je. Naravno, hvala vam još jednom. Svako dobro. Dakle, evo samo da obratim pažnju na ono što mi je Miće poslao vezano za ovo sramota, jel, srpsko zdravstvo najgore u Evropi i u tom smislu ovo što kaže Miće, može Toma da se kaje koliko hoće, ali ne može da se žali nikom na naše zdravstvo. Pa prema istraživanju obavljenom za potrebe Evropskog parlamenta, srpsko zdravstvo je na poslednjem 35. mestu na osnovu dostupnosti, kvaliteta i brzine zdravstvene usluga, ocenjuje se zdravstveni sistem. U tom smislu Evropski zdravstvenici potrošački indeks dodelio je zdravstvu u Srbiji 451 bod od mogućih 1000. Primera radi, Holandija je dobila 870 bodova. Inače, najlošije smo ocenjeni dva puta za redom, 2012. i 2013. godine. Da, i vidimo, oni su to shvatili kao opomenu, pa su poboljšali nešto. Očigledno da to nismo ozbiljno shvatili, da nismo adekvatno radili na poboljšanju zdravstvene situacije u Srbiji, rekao je Berislav Vekić, državni sekretar u Ministarstvu zdravlja. Rekao ko? Berislav Vekić. Pa jasno. Po mišljenju doktora Draška Karadinovića, razlog za poslednje mesto u Evropi, ima li koji Srbin ovde ljudi da mi priča, ko priča, se ja više stvarno. Dakle, za razlog za poslednje mesto u Evropi nisu financije, jer kako je rekao, Srbija ulaže više novca u zdravstvo od Albanije, Rumunije i Bugarske, koje su bolje ocenjene, ali kod nas se najbolje lapa državni novac, reče Mićo. Potpuno si u pravu, mada sad pitanje samo da li je lapanje novca u smislu dozvoljeno, mi je pomogu
ili i ono naređeno mi je da mogu zato što nije u pitanju zaštita srpskog interesa, recimo, jer i zdravstvo spada u tu kategoriju. Da, Milko kaže, ako svako od nas da najmanji doprinos za Srbiju, Srbija neće propasti, neće. I evo Ljiljana dodaje, ali koliko je ljudi izgubilo vreme, da, vezano za matični broj i čekanje, baš tako, pozdrav, veliki pozdrav Ljiljana, ali nekako u Srbiji su ljudi navikli da vremena očigledno imaju na pretek i čini mi se da su ljudi u Srbiji razumeli da će živeti 2000 godina. Sačekat će neki novi milenijum koji dolazi, pa će tada neke stvari biti malo bolje. Trebali bi da razumemo da nam je život jedan, da ga živimo sada i da prema tome moramo i da delujemo, odnosno da zahtevamo da se neke stvari rade kako treba, jer prosto vremena nema. Izgubi smo ga previše. Dakle, ono što bih volela da vam pročitam, evo vidim imam još nekih par minuta, ono je stiglo putem naše pošte, znači preko Skype-a Snaga naroda, pismo medijima VAP-a i ratnog veterana i invalida. Čitaću, pa saslušajte. Pokušat ću što kraće da budem. Kao prvo, da se predstavim, zovem se Zoran Gak iz Veternika, član sam Saveza ratnih veterana Srbije, udruženja učesnika oruženih sukoba na prostoru bivše Jugoslavije i predsednik mesnog odbora udruženja učesnika oruženih sukoba na prostoru bivše Jugoslavije. Jel, ovo je dva puta. Veternik, tačnije. Ratni sam veteran od 1990. do 1999. godine i ratni vojni invalid. Obraćam vam se sa željom da se bukvalno dokopamo pod znacima navoda mrvice medijskog prostora i izađemo iz sene 20-godišnjeg mraka ignorisanja i omalovažavanja od strane dosadašnjeg režima. 20 godina živimo na obećanjima i u čekanju da se nešto uradi po pitanju ratnih invalida, porodica poginulih, kao i veterana rata. Živimo kao građani, ne ni drugog, već trećeg reda. Benefite koje imamo su ništa i nikakvi, već je ni za smejanje i ismejavanje. Da smo statični, nismo. Imamo udruženja, a sad već i dosta oformljenih mesnih, opštinskih i gradskih odbora. Rešeni smo da sve dignemo na viši nivo. Trenutno udruženi u Savezu ratnih veterana Srbije brojimo blizu 100.000 članova. Naši problemi koji su do sada trebali da se rešavaju, rešavali su se preko nekih predstavnika u Skupštini koji su za vreme svojih mandata imali otprilike jedno ili ni jedno izlaganje, ali su zato i stambeno i finansijski sebe obezbedili. Mi ih nismo birali, niti nas je neko o tome pitao. Šta je sa ostalim ljudima za koje su trebali da se bore? I tako, od vlade do vlade, od mandata do mandata, vreme je došlo da se stvari uzmu u svoje ruke i zato se vama obraćamo kao nekome ko bi trebao da nam da malo prostora da se čuje i naš glas. Naše trenutne akcije koje preduzimamo, pored osnivanja odbora radi informisanja ratnih veterana, po mestima jesu iskupljanje potpisa, potpisivanje peticije za usvajanje predloga zakona o pravima ratnih veterana i članova njihovih porodica, koji je uređen pre dve godine, predan Narodnoj skupštini, ali nikada i razmatran. Iako je sačinjen po najvišim standardima i u skladu sa Univerzalnom deklaracijom o ljudskim pravima Ujedinjenih nacija Ustavom Republike Srbije, član 69, po uzoru na zakone zemalja iz okruženja, niko, ni jedna vlast danas nije želela da razmatra ovaj akt. Taj predlog zakona je već svojim potpisima 2012. godine podržalo preko 40.000 građana, ali njihova volja, kao ni naša, izgleda nema nikakav značaj. Kada smo se obraćali nadležnima da pitamo šta se dešava sa sudbinom tog predloga, ostajali smo bez odgovora. Obraćanje vama nije poteklo odjednom, već je vapaj, kucali smo i pisali svim nadležnim organima i do sada ništa. Pisano je na sve adrese, pa čak i lično ministru gospodinu Vulinu predata na ruke molba za prijem kako bi se napravili bar neki pomaci u rešavanju problema. Nažalost, osim razgovora sa državnim sekretarom i predučavanja njihove verzije nekakvog nacrta zakona u kojoj se ne daje ništa ili ti bolje rečeno daje i više nego ništa za ratne veterane, nismo se pomakli sa mrtve tačke. Šta nam preostaje? Da nestanemo, prirodno izumremo, zaboravljeni, odbačeni i anatemisani. Mi čekati nećemo, jasno smo zacrtali da se za naše ciljeve moramo boriti svim sredstvima, a verujte da ogorčenje kod ljudi je veliko i nagomilana negativna energija.
Pokušavamo sve stvari rešavati civilizovano i za stolom, ali nam nije strano, citiraću jednog našeg predstavnika, ako je Toma preko stiropora došao do predsedničke fotelje i mi ćemo stiropor pod mišku pa u Beograd pred Skupštinu. Zar u našoj državi sve mora da se rešava tako što se blokiraju gradovi i putevi, odsecaju prsti pune crne hronike novina da bi neko obratio pažnju na nas? E pa, i na to smo spremni kao što smo bili spremni 90-ih dati život za Srbiju. Šuma je propištala, recimo, i mi krećemo u boj za naša prava koja će biti u tri mirne faze, a ako se ni u jednoj od njih ne steknu uslovi za poboljšanje položaja invalida, porodica poginulih i drugih ratnih veterana, bit ćemo spremni, kao i 90-ih, da se ujedinimo i radikalizujemo akcije. Ovo nisu pretnje državi, već, kao što rekoh, vapaj za ljude koji spadaju u najugroženiju socijalnu kategoriju. Moralno degradirani i naruženi samo zato što su stali da brane tadašnju državu. Samo zato što su bili i ostali patriote, a danas se odnose prema nama kao prema zločincima, poslednjem otpadu ovog društva. Veliko hvala ispred naših udruženja, GAK Zoran. Eto, ja sam pročitala to saopštenje i ono što je važno da se napomene, kao i uvek, da nikad nećemo okrenuti glavu od stvari koje su i tekako značajne za zemlju Srbiju, gde se u stvari vidi koliko i na koji način su svi ljudi ovde obespravljeni. Evo, prođu dva minuta u okupacionoj hronici, ovako malo prošetah. Miće, veliki pozdrav, još jednom hvala ti na današnjoj saradnji. Evo šta kaže Gaga, setih se predloga jednog našeg slušalca sa kojim se 100% slažem po pitanju RTS-a, a i obavezne pretplate, uputiti predlog RRA da se u cilju rešavanja tog pitanja, kao i svim evropskim državama, program RTS-a skrembluje. Da, ima si aset tehnika kodiranja, pa sad u tom smislu ovde mi će i nabraja, ne bih da ulazim u to, pošto se baš i ne razumem koji su sve ti kodovi u pitanju. I u tom smislu neka kodiraju svoje programe, pa ko voli neki izvoli, plati karticu i neka gleda. Ali ne leži vragu tome, ko bi normalan platio karticu RTS-a koji uz program Bratske Crne Gore ima najmanje šta da ponudi u programima. To je i razlog što vlast zna da ne bi na taj način skupili novca ni za ladno pivce, a ovako deri narod ko ovce. Baš tako, i hvala ti još jednom na današnjoj saradnji. Za sam krajevo, još jednom Milko kaže, pažljivo sam slušao dok ste čitali pismo, mislim da umjesto što skupljaju potpise za usvajanje zakona, bolje da skupljaju potpise za smenu vlasti bez ikakve uvrede, jer ništa neće promeniti usvajanjem zakona. Da je hteo neko da primeti, već bi to uradio. Veliki pozdrav svim veteranima. A Dragan Šolaja, da, evo, me podsjeća da pošaljem moj mail da ne bi došlo ponovo do zabune. Evo, upravo ću to da uradim. U svakom slučaju, da, eto, danas pomalo ovako, kažem, govorili negde otprilike o svemu i svačemu. Iskreno se nadam da će biti nekih zanimljivih stvari, ali ovog puta kad kažem zanimljivih, mislim zaista zanimljivih na neka fina gostovanja u našem radiju. Ko bi? Dragan Arsović. Jeste, tonsko-tehnička realizacija. On ostaje u produžetku programa. Moja koleginica Dijana Milošević i njena okupaciona hronika za koji minut, jer sam je ukrala par minuta. A ovo je bilo još jedno zanje, ili prvo u toku ove nedelje, Srbije, zemlje čuda. Ja sam Dragana Kukrić. Do sutra u isto vreme.